želim dobar dan svima i hvala što ste se prijavili. Broj ljudi koji je prijavljen je 50, to je onako baš interesantna cifra. Ja ću za početak da se predstavim, ja sam Dušan Vulović, direktor agencije Brodoto i ovde u svojstvu, da kažem, moderatora današnjeg razgovora. S moje desne strane je Kristina iz Srpske gaming asocijacije. Kristinu nekako nismo najavili tokom ovog događaja, ali je Kristina zapravo jedna ključna osoba za naš razgovor i ovaj meetup danas, obzirom da ćemo saopštiti zapravo neke informacije koje su vrlo sveže, a vezane su za istraživanje o stanju i situaciju u gaming industriji tokom ove godine i napraviti jedno malo poređenje oko toga kako je izgledalo prošla, kako ove godine koronarne, da tako kažem. Iza mojih leđa je gospodin Luka Božović, crowdfunding ekspert takođe iz agencije Brodoto. I tu je gospodin Predrag Lazović, verovatno većini vas vrlo poznata osoba i mi ćemo razgovarati danas o nečemu što je vaše iskustvo, pre svega za Kickstarter platformu, ali i za u proteklih koliko, 3 ili 4 godine? 4 godine pune, ali isto tako jedan segment koji nije isključivo vezan za gaming industriju, a to je zapravo na koji način ste sredstvima koje ste prikupili na Kickstarteru uspeli da pokrenete ne samo svoj posao i da obezbedite radna mesta i da kažem da tim prihodom zapravo obezbedite ekosistem, to ćemo razgovarati u drugom delu. Da ne zaboravim, hteo bih da kažem da ovaj divan prostor u kome se nalazimo pripada zapravo Novoj Iskri Dorćol i jako sam zahvalan Novoj Iskri. Nova Iskra, hvala što ste nas ovde ugostili i što ste nam omogućili da iskoristimo vaš prostor, coworking prostor za ovaj meetup. Vidite da smo se potrudili da ovo ne izgleda onako da svako govori sa svog radnog stola od kuće, već da to malo napravimo kao nedeljno popodne, pa nadam se da će vam biti zanimljivo. Želeo bih još jednu stvar pre nego što nastavimo dalje da napomenem, jeste da ćemo u ovih prvih sat vremena zapravo govoriti generalno o crowdfundingu i o crowdfundingu u gaming industriji specifično i kako to može se reflektuje na najbolji način u Srbiji. A u drugom satu chat će biti otvoren i hvala svima koji su se javili na chatu već, sad vidim. Ali pratit ću pitanja i postavljati gostima pitanja, ta tema će biti otvorena zapravo za sve, pa ćete moći svakog pojedinačno da pitate sve ono što vas zanima i što možemo da pomognemo i učinimo za vas, ohrabrimo vas i damo neke konkretne odgovore na konkretne stvari. Da stavim stvari u kontekst i onda ću da završim. Znači, od Kickstartera od 2009. godine, prvo Kickstarter, verovatno vam je svima poznato, je platforma koja je gotovo specijalizovana za gaming industriju i to i njima predstavlja jedan značajan obrt. Znači, od 2009. do danas prikupljeno je $1.340.000.000 na Kickstarteru za gaming industriju, što je onako u globalnim ciframa jedna impozantna brojka. A u drugoj polovini 2020. godine količina novca koja je prikupljena u oblasti gaminga porasla je čak 46%. U celoj ovoj korona situaciji to je nekako onako baš ozbiljan rast, da svi imaju ozbiljan pad. I sad bih volao, Kristina, zapravo da se uključiš odmah sa nama ispred asocijacije i za slučaj da ima neki koji nisu u asocijaciji, možda nešto kažeš o asocijaciji za početak, a onda u principu i vašim insights iz komunikacije direktno sa kreatorima igara, šta su njihove želje, potrebe i nadanja. Super, hvala Dušane na uvodu, a verujem da ću i ja sad kroz ovu svoju priču dati upravo neki kontekst i za sve ovo o čemu će ostali panelisti pričati danas.
a mislim da ću kroz to i objasniti svima one koji interesuju šta to SGA radi i šta to SGA radi. Kao što je Dušan rekao, ja sam Kristina, menadžerka Serbian Games Association, onako je mouthful na srpskom, asocijacija industrije video igara Srbije, tako da možete da zapamtite SGA, tako se i svi zovemo u ekosistemu. Mislim da je ova godina donela dobrih stvari, takva kakva je gamingu, koje su bile potpuno neočekivane. Mi smo pomno pratili procente, kako se kreću downloadovi, prodaje fizičkih kopija, konzole, tako da neki su tu, neki delovi industrije su patili, neki su prosperirali, ali definitivno koji god mesec iz ove godine da merite, neki napredak u prodajama, broju downloadova i broju igrača se povećao od 50 do 80% preko svih tržišta globalno. A apsolutno isto važi i za nas, naši članovi i zapravo sve kompanije i timovi u Srbiji koji se bave proizvodnjom video igara upravo plasiraju svoje proizvode na globalno tržište, tako da sve ono što se dešava u svetu direktno utiče i na nas. Što se tiče, recimo, veličine ekosistema u Srbiji, mi trenutno imamo 80 članova i negde procenjujemo da ih ima sigurno još 20 do 30 koji za sada nisu naši članovi, tako da mislim da sigurno možemo tvrditi da postoji oko 100 kompanija i timova u Srbiji koji se bave video igrama i prema najnovim istraživanjima iz ovog izveštaja koji smo spomenuli, koji zapravo izlazi za 2 nedelje, ima oko 2000 ljudi koji rade u sektoru na najrazličitijim pozicijama, ne samo na artu i developmentu naravno, nego i bizdev, HR, marketing, monetizacija, user acquisition, baš je širok spektar tih stvari kojima se ljudi bave. Da, baš bih hteo da zapamti i što bih htela, volio bih da se vratimo samo, da možda projasnimo taj jedan trenutak kad kažeš kompanije kog tipa? Govorimo o kompanijama koje su se samo razvile, koje su našli investitore ili su se razvile prethodnih godina. Isto tako kad razgovorimo o koji su zaposleni, to su ljudi istih kompanija, odnosno to ima neki potencijal za razvoj dalje ili kako to vidi SGA sada? Kako da ne? Pa ajde da vratimo priču recimo nekih 10 godina unazad ili 15. U tom periodu su krenule da se javljaju ove prve velike kompanije i zapravo većina njih je i dalje prisutna, što znači da su radili sjajan posao, da su im rasli timovi, da su imali jako uspešne projekte. To su naravno Nordeus, Mad Hat Games, Trilateral iz Novog Sada, Apex kojeg je akvizirao Playrix nedavno prošle godine. Tako da to sve pokazuje da postoji jedan zdrav ekosistem i od tih svih članova imamo i najveće kompanije poput ovih koje sam nabrojala koji imaju preko 100 zaposlenih. Imamo i strane kompanije koje ovde otvaraju svoje kancelarije poput Ubisofta koji je došao u Beograd, mislim, 2016. A imamo i ove srednje kompanije koje imaju bilo gde između 10 i 50 zaposlenih koje opet rade uglavnom mobilne igre, ali to je sasvim legitimno i to je zapravo i pola industrije trenutno su mobilne igre. I onda neki ostatak su ovi, kako ih mi zovemo, indie, nezavisni timovi koji mogu da budu jedna osoba koja radi sve do 3 ili 5 ljudi i mislim da zapravo njima je i najinteresantnije sve ovo o čemu ćemo danas pričati. Tako da što se tiče investicija, ove kompanije koje su danas velike su počele sa svojim ličnim kapitalima, radili su na sopstvenom IP-u, što znači da su razvijali svoje projekte, nisu radili nikakav outsourcing i isključivo na osnovu toga su širili svoju priču. Jel to odgovara na pitanje? Da. Volio bi možda da krenemo pre nego što, u stvari, Luka da se, pa ćemo se vratiti na ovu priču, ali Luka Božović, kolega koji mi je tu s moje desne strane malo višlji, je takođe crowdfunding ekspert i verovatno jedan od najupućenijih ljudi u tome kako zapravo izgleda crowdfunding scena u svetu, regionu i koje su mogućnosti ovde u Srbiji. I mi kao agencija za Brodoto smo se specijalizovali usko za crowdfunding i edukaciju i kreiranje kampanja. Ali Luka, zamolio bih te zapravo da prođeš sa nama sada u tom jednom širem okviru kakva je situacija uopšte kada je gaming industrija u pitanju i onda neki fokus zapravo na Kickstarter koje su igre u pitanju, ko su proizvođači, šta prolazi, zašto to prolazi, gde se nalaze zapravo ključna tržišta. Dakle,
Hvala na uvodu i na pitanju. Ono što, mislim, Srbija jeste malo tržište, ograničeno i naš zakonodavni okvir nam daje neku vrstu ograničenja za crowdfunding iz Srbije, ali postoji način da se taj problem reši. Ono što gaming timovi iz Srbije zapravo jako dobro koriste, to je da rade ono čemu zapravo Kickstarter i daje najveći doprinos ili crowdfunding platforme, a to je da izlaze na strano tržište na jedan možda i najjeftiniji način, a to je preko crowdfunding platformi. Ono što je status gaminga u crowdfunding industriji generalno je to da naročito na Kickstarteru su u pitanju projekti koji su dominantni, ne samo po broju, već po količini uspešnih projekata i po količini ukupnog novca koji je skupljen za te projekte. Razlozi su različiti, sigurno će Predrag da podeli neke, ali jedan od razloga je, na primjer, to što izdavači igara, a pritom kada pričamo o igrama i crowdfundingu ne pričamo samo o video igrama, nego pričamo i o društvenim igrama, i o igrama sa kartama, dakle sve što obuhvata igre različitih vrsta, i ono što je zanimljivo je da izdavači, kao i kako hoćete da izdate album, pa izdavača izdaje određeni žanre, tako i izdavači igara imaju neke svoje uslove, imaju neke svoje formate koje izdaju, žanrove igara, i onda jednostavno ako se vi ne uklapate u to kao autor igre, kao dizajner igre, kao gaming studio, vi onda nemate previše opcija osim da se direktno obratite onima koji su kupci vaše igre, odnosno ljudi koji čine gaming zajednicu. Igre možete da crowdfundujete na svim platformama, zapravo. S tim što se Kickstarter nekako profilisao bez sad nekog dubokog ili posebnog razloga, ali, na primjer, vi kad odete na Indiegogo, koji je još jedna reward nagrada crowdfunding platforma, i kad tamo odete u kategoriju igara, malo će biti igara, a puno će biti stvari koje su povezane sa igrama. Kad odete, na primjer, tamo na društvene igre, dobit ćete neke elektronske kockice koje rade na aplikaciju. Kad odete na video igre, imat ćete više projekata i crowdfunding kampanja koje se tiču gaming fotelja, pametnih stolova, ovoga ili onoga, a kad na Kickstarter odete na kategoriju igara, dobit ćete ogroman broj video igara, društvenih igara, igara sa kartama, i jednostavno sama količina novca koju si ti pomenuo na početku, koja se skupi kroz Kickstarter crowdfunding kampanje, je prilično impozantna. Ima i tu nekih drugih platformi koje su striktno specijalizovane za gaming, recimo taj Fig je jedna od platformi koja je manje više specijalizovana za video igre, i tamo, osim što dobijete nagradu, možete i da vašom podrškom postajete na neki način investitor u tu igru, pa onda imate i bonuse time što u odnosu na uspeh autora igre i toga koliko kopija igre proda, vi zarađujete i deo njegovog profita. Na nekim equity crowdfunding platformama i investing crowdfunding platformama takođe mogu da se nađu različite video igre ili društvene igre, ali ipak kada se to sabere i oduzme, kada se vidi koji je tu promet novca, koji je broj krajnjih korisnika, odnosno bekera koji na ovaj način kupuje igre, podržava autore, Kickstarter postaje tu prilično dominantan. U Srbiji imamo dobre primere, imamo i dobre primere u inostranstvu, neke od najvećih kampanja. Tržišta su razna, ali recimo ono što je bilo zanimljivo, kad je jedan univerzitet radio istraživanje, studenti tog univerziteta su radili istraživanje zašto ljudi u toj količini podržavaju crowdfunding kampanje koje dolaze iz gaming industrije, na prvom mestu je bilo to što oni žele da podrže autore koji prave igre onog žanra koji je potcenjen po njihovom viđenju. Dakle, ljudi biraju one projekte koji veliki izdavači ne izdaju i njima je to zanimljivo jer oni hoće takvu igru i s druge strane žele i da dobiju nagradu po jeftinijoj ceni, što je nekako uvek nekako prva motivacija ljudi koji su bekeri u crowdfunding kampanjama, ali ovde je ovo jako zanimljivo i mislim značajno. Dakle, mali studiji koji ne mogu da izađu na velikoj nekoj etiketi, to je kod izdavača, se okreću crowdfundingu. S druge strane, onda su veliki studiji čak i prepoznali značaj crowdfundinga, nisam siguran da li to i dalje aktivno,
ali EA Sports, koji je jedna ogromna gaming kompanija, je jedno vreme imao određenu, da li platformu ili deo svoje platforme, odnosno servis, gde je svojim korisnicima, njihovim igračima, prezentovao igre koje su fundovane na crowdfundingu. Tako da čak i oni to prepoznaju. Tu je nekako, situacija je ispala kao i sa crowd investingom, gde kao banke ne daju malim preduzećima kredite, ali onda su banke najveći ulagač u crowd investing kampanje malih preduzeća. Ovde ono ispada manje više isto i sa gamingom. Hvala, izvinjavam se, hvala ti Luka i vratit ćemo se na tu temu, zapravo jedan dobar šlagvort. Gospodin Lazović, mi sarađujemo sa vama prilično već dugo, evo sad ima neki godinu dana, pre godinu dana smo tačno imali takođe jednu priču ohrabrenja vezano za crowdfunding i to. Forsage Games je zapravo jedna od najuspešnijih kompanija sada kada je crowdfunding u pitanju i već je na široko poznato i mnogi kreatori igara vam se obraćaju za pomoć, podršku i pitanje, ali i za jedan vrlo interesantan deo, a to je da im omogućite i da uđu u realizaciju zapravo, da bi izašli na platformu i mogli da obezbede perkove. I volio bih da krenemo od početka sada, verujem ovde dosta njih koji ne znaju zapravo kako izgleda vaša priča. I volio bih da ukratko nam zapravo kažete kako ste vi odavde došli uopšte do ideje i do platforme i kako je taj prvi inicijalni proces prošao kod vas. Pa ćemo onda nastaviti, mnogo ima zanimljivih tema koje bi se mogle pokriti sa vama. Da. Priča bi mogla da kreni od Kulina Bana, tamo od 92. kad sam osmislio prvu igru za jednu noć. Ona je izdata 96. ali vezano za Kickstarter. Prvi projekat je bio krajem 2016. Pre toga sam nekoliko godina, Luka je napravio dobar uvod, pokušavao da sarađujem direktno sa izdavačima, preko interneta naravno, šaljući svoje projekte. To je sad, možda ako nekoga bude zanimalo u drugom delu razgovora ću reći kakva su mi iskustva, ali mislim da je to gubljenje vremena. Luka je pomenuo te razloge zato što ili žele da vas ukalupe u nešto njihovo ili vam kažu bit će to za 2-3 godine i tako dalje, što meni u tom trenutku nije odgovaralo. Tako da je Kickstarter, da ne postoji, trebalo bi ga izmisliti upravo za ovakve autore poput mog tima, a tim smo sin i ja, gde možemo da preskočimo te izdavače, tu neku, da kažem, i birokratiju i da dođemo direktno do kupaca. Znači, dvoumili smo se u početku da li da idemo na Indiegogo, u to vreme Indiegogo mogao da se startuje iz Srbije, a Kickstarter nije mogao ni tada ni sada, pa je trebao neki posrednik, bilo je tu problema, skoro godinu dana smo pregovarali sa nekim prijateljima, rođacima koji imaju svoje račune u inostranstvu. To je i dobro, došli smo se malo bolje pripremili za tu prvu kampanju, ali smo se odlučili za Kickstarter da izađemo na crtu, jednostavno to je najveća konkurencija, ali i najveća mogućnost i očigledno nismo pogrešili. Znači, prva kampanja je bila krajem 2016. Bila je uspešna. Posle godinu dana smo imali jednu mega uspešnu kampanju za igru Tenkovski šah, potom još dve iz raznih razloga manje uspešni i tokom ove godine jedna koja je nadmašila i taj Tenkovski šah. Eto, to je najkraće rečeno, 5 kampanja, svaka je bila za sebe uspešna, imam divne iskustva, divnu komunikaciju sa ljudima iz celog sveta. Dodao bih još jedan razlog zašto bekeri se odlučuju da podrže razne projekte, znači Luka je pomenuo te neke da dobiju jeftinije, ja bih dodao i još jedan razlog, da bekeri, odnosno gejmeri širom sveta žele da učestvuju u kreiranju neke igre. Neki to više omogućavaju, kreatori, neki manje. Ja to nisam nešto specijalno planirao, nego jednostavno krene niz predloga, nešto usvojim, nešto ne usvojim, tako da su i bekeri, a i ja zadovoljni jer je krajnji proizvod, ta društvena igra još bolja nego onako što sam ja originalno zamislio, ja i sin i ja. A eto, i mnogi su počastovani time što su učestvovali, dali neki predlog koji je usvojen u originalu ili malo uz neku modifikaciju i tako dalje. Tako su moje iskustva vrlo pozitivna i nameravam da i dalje na taj način promovišem svoje igre. Kristina, hvala i vratit ćemo se na neke detalje pre nego što pređemo na sledeći segment. Mi koristimo zapravo jednu interesantnu informaciju za naše planiranje saradnje za sledeću godinu, a to je činjenica koja je došla upravo od vas iz 2019.
To sam htjela da dodam za procenat timova. Da, koja kaže, prema vašim informacijama, koje su, kažem, najkredibilnije sada na tržištu kada je gaming industrija u pitanju, mi govorimo o čak 30% investicija koje dolaze u gaming iz crowdfundinga. To je vrlo značajna cifra, ali bih volio da nam kažeš i onaj jedan segment propalih kampanja, koje se takođe pokreću i o tome bih volio takođe malo da prodiskutujemo zašto se to dešava. Može, samo prvo da čisto napravimo distinkciju, da ne pomisli ljudi da je 30% globalno, nego od naših timova u Srbiji čak 30% se opredelilo za crowdfunding i taj trend vidimo relativno identičan u 2018. i 2019. Sad, kad budemo sakupili podatke za ovu godinu, verujem da će to biti mnogo više. Ova godina je, ako ništa drugo, donela povećanje u broju gamera generalno u svetu. Mislim da smo sad već premašili taj prag od 3 milijarde. I šta je još donela ova godina? Da je mnogo veća potražnja za igrama. Ljudi stalno hoće nove naslove, a pošto su investitori sada dosta obazrivi, mislim da su ti vidovi investiranja sada onako malo usaknuli i da je idealan trenutak da se ljudi posvete kampanjama. Sad da se vratim na ovo drugo pitanje, da ima i uspešnih i neuspešnih kampanja. Naši članovi su imali i jedne i druge, Mixed Emotions su tu i pravili su kampanje iz različitih razloga, što mislim da i Luka može kasnije da dodatno pojasni. Imali smo recimo, prvo ću kratko ove dve uspešne, pa ću onda i o neuspešnim, pa onda može Luka da možda malo produbi naše zapažanje. Prva igra je studija Moonburnt, kolumne Past Under Construction. Oni su imali potpuno, kako bih rekla, nezavisnu kampanju koja je zapravo služila za to da se ta igra desi i bila je uspešna kampanja, a druga je kampanja našeg člana Digital Arrow iz Novog Sada za igru Aquanox Deep Descent, ali je u pitanju postojeći IP koji su radili, jesam rekla dobro, Digital Arrow? Da, jesi. Mogli se setimo koji je radio Aqua igru. To. Ali zanimljivo jer je to postojeći IP koji su oni zajedno sa publisherom, odnosno izdavačem, hteli da je revive-uju i zapravo je ta kampanja služila samo da oni testiraju tržište kako će stari fanovi, pošto je to igra iz 90-ih, odreagovati, da li oni uopšte žele novu verziju te igre, tako da neko kampanju koristi da bi igra se dogodila, a neko je samo koristi da bi istražio tržište, pa ćeš to videti. Sad, naravno, ima niz neuspešnih kampanja i mislim da je glavni kamen spoticanja tu, odnosno broj 1 ubedljivo, što ljudi prekasno shvate da treba da se pripremaju za kampanju. Ona se planira dugo, Luka može da priča o tome, sigurno 6 meseci i više, ima tačno svoj timeline, a ljudi misle ako imam pola igre ili gotovu igru, samo ću da pustim kampanju i to je to. Predstoji ogromna priprema tome, zapravo community building, morate da imate ljude koji unapred znaju da će ta igra da se desi i nije svako Tim Schafer da skupi 3 miliona preko noći. Da, to je jedan segment koji ćemo posebno da obradimo pred kraj ovog bloka. To je ono što sam hteo vas da pitam, gospodine Lazoviću, kako ste se vi osjećali zapravo u celom procesu od prve kampanje pa nadalje? U stvari, možete da nam kažete kako je izgledala ta prva kampanja, onako u celom, da kažem, ok, bio je Kickstarter i nije to sad isto vreme kao što je bilo kad ste vi započeli, ali je to opet sa druge strane bio jedan pionirski projekat, pa onda možete da podelite sa nama i što je vaše iskustvo i šta ste primetili, oko čega ste strepali, šta ste u međuvremenu morali da naučite da biste došli zapravo do uspeha na kraju. Mislim da svi kreatori koji su imali svoje projekte na Kickstarteru dele mišljenje da je to jedna velika neizvesnost, puna nadanja, sada to nekad bude ostvareno, nekad malo manje ili razočaranje. Mi smo se relativno pripremali, sin i ja, za tu kampanju uz dosta improvizacija. Znači, želim odmah da, otprilike na početku kažem, da sebe ne smatram za nekog stručnjaka za crowdfunding. Ovo jednostavno sam imao te neke uspešne kampanje, podelit ću iskustvo, ali sam neke stvari, neke savete svesno radio drugačije. Sad to je i do mog ličnog nekog afiniteta prema tako nekim, odnosno situacijama u životu. Ali u svakom slučaju krenuli smo sa kampanjom računajući na sopstvenu proizvodnju, pa smo stavili vrlo mali limit, u stvari limit od 5000, što sam kasnije i smanjio.
prethodna priprema moja se sastojala samo u tome da sam povremeno na Facebooku, jedino to umem da koristim od društvenih mreža, postavljao neke sličice, crteži i bilo je mnogo interesovanja. I mislim da je tu možda zamka, to želim da kažem sada i da naglasim, jer sam pratio neke druge kampanje, gde mnogi kreatori budu ponešeni time, da imaju dosta pratioca, dosta lajkova, dosta komentara. To bukvalno ne mora ništa da znači. Može, ali ne mora. Ja sam tad imao mnogo veće interesovanje od nekih ljudi kojima se svidela taj dizajn i uopšte taj pristup tim igrama, toj igri koju sam, to je bila Pomorska bitka u Arhipelagu, da bih posle prvog dana bio relativno razočaran. Došao sam do nekih 2500, pa je bilo nekih otkazivanja, neugodnih pitanja, zašto kartonske figurice, a ne plastične. Bukvalno smo za jedan dan reagovali, otišli, našli čoveka koji nam je uradio 3D, odnosno Simir radio modela, koji nam je oštampao te brodiće i onda je krenulo polako. Hteo sam da ignorišem recimo stretch golove, pokazalo se to pogrešno, treba da se ubace i još neke ovako savete koji postoje na samoj stranici Kickstarter koju oni imaju, ja mislim uvodno da to nije ukinuto, nisam čitao to odavno. Znači, malo smo, da kažem, tu kampanju izvukli na mišiće, ovako žargonski da kažem. Nismo imali stretch gole, pa smo ih naknadno ubacivali, pa smo neke dodatke pravili u toku kampanje, ali je na kraju krajeva sve završeno dobro. Velika dilema je bila kod većine bekera i uopšte ljudi koji su pratili kampanju da pronađu iz koje igre smo mi to razvili našu igru. Mislim, meni je problem da pronađem zato što ja, evo koristim još jednu priliku da kažem, ja nikad nisam ni igrao ni jedne druge igre, tako da znam samo svoje igre, porivi su mi sasvim drugčiji u knjigama, u filmovima i tako dalje. I onda su jedno 15 dana u kampanji pokušavali, našli neku iz 70 neke tamo u Americi, pa neka, ne znam, u Španiji, tamo, dok na kraju neko nije zaključio ljudi u stilu momci, prestanite da tražite, ovo je potpuno fresh, našli su novi izraz. Jer to novo u toj gaming industriji vrlo često znači da je to neka varijanta postojeće igre, što je sasvim legitimno. I sada ja pravim varijante svojih igara, ne mogu svaki put da smislim neki sistem potpuno novi. Tako da su moje iskustva pozitivna. A druga kampanja... Ali korisnici od vas to i traže zapravo. Tako je. Ne da razvijate potpuno novu igru, već da im date ekstenzije onoga što ste već zapravo pripravili, odnosno da uzbuđenje poraste. Ovo je dobro pitanje. Upravo posljednja moja igra je bila odnosno Age of Dohvejc, Prvi svjetski rat, sa temom Prvog svjetskog rata i mi smo već najavili da će biti i za Drugi svjetski rat. Sad imam na čekanju, ne znam sad koliko, ali sigurno nekoliko stotina ili gotovo svi bekeri iz ovog prethodnog projekta. I sad se razvije polemika među komentarima na te update-e koje postavljam povremeno na projektu, baš danas je jedan novi komentar. Neki se zalažu da mi što pre idemo sa drugom igrom, ne mogu da dočekaju, dok drugi kažu čekajte, isporuči ovo, a rok je januar, sada 2021. Kao isporuči ovu prvu pa da vidimo da li je dobra pa ćemo onda da bekujemo, nema problema. A sad opet se neki javljaju, ma nemoj ti da se mešaš, kao u stilu neka čovjek napravi što pre. Tako će napraviti otprilike dok bude trajalo slanje tih igara, neko će dobiti, neko neće, onda ćemo startovati sljedeću igru. Iskustva su mi stvarno predivna. Ja ovako nekad u razgovoru sa prijateljima kažem, ja sad gde god odem u svetu, mene bi rado dočekali u Ukrajini, u Japanu, u Americi, u Meksiku. Imam svoje ljude koji kažu dođite u naš klub, prezentujte igru, jedva vas čekamo i tako dalje. Biće vremeni da se ponovo putuje, pa ću nešto od toga i iskoristiti. Želeo bih samo da povučem da prvi put kad ste izašli na Kickstarter, vi ste tražili iznos od 5.000. 5.000, da. I onda ste ga spustili. Posle sam spustio. A mogli ste realno, ako ste hteli sve da pokrijete, da li je to taj realan iznos ili ste ga baš onako suzili na minimum neophodnosti? Ovo sada može da zvuči kao reklama za moju radionicu. Znači, ja sam prvo ponosan time što sam napravio dosta igara koje su bukvalno iz svih zemalja sveta, koje su, normalno nije to iz Severne Koreje i sličnih, ali preko 50-60 zemalja sa Novog Zelanda, iz Afrike, iz nekih ostrva, već Južna Afrika. Znači, svuda sam uspio da nađem zainteresovane ljude za moje projekte. Time sam naravno najviše ponosan, ali se gotovo jednako ponosim i time što sam u okviru sopstvene radionice napravio mogućnost da sve što pomislim mogu da proizvedem. 3D štampači, digitalna štampa i tako dalje, koristeći usluge saradnika u Beogradu, Užicu, Čačku i tako dalje. Tako da ja sad mogu da stavim limit $100, ja mogu da prodam jednu igru, nije problem, ja ću je napraviti u mojoj radionici. Postoji mišljenje da stavljanje malog limita može da deluje neambiciozno, da je to loš projekat i tako dalje. Može, ali evo ja sam u 2 kampanje koje su prešle $100.000 imao limit po $2.000, znači to ne mora da znači. I to bez centa uloženog u reklamu. Znači ne mora da znači kampanja može biti uspešna i sa minimalnim limitom i sve više u svetu to sam uspeo da ispratim, da kampanje spuštaju te limite. Sada, mnogi kreatori imaju problem
ok, ja imam svoju radionicu i meni je lako, ali kako neko drugi da do toga dođe? Ja sam nedavno uradio 10 komada igara, znači seriju prototipsku za jednu ekipu iz Švedske. Nešto je Here Dragons, ne znam tačno kako bih pročitao. Juče im se završila kampanja, skupili su $20.000. Oni su se meni u mailu izuzetno zahvalili, čak su napisali zbog heroja poput mene i moje radionice, oni su pokrenuli projekat. Jer sam im uradio po pristojnoj ceni 10 komada, oni su to poslali revijerima, ili kako se zovu ovi ljudi koji to pregledaju pred Kickstarter kampanje i prezadovoljni su, najavljuju dalju saradnju sa mnom, slanje ekipa koji su u sličnoj poziciji kao oni, jer na zapadu takve male radionice izgleda da ne postoje. Imam prijatelji u Francuskoj koji kaže ovde za jednu igru da vam neko napravi jednu traže par stotina evra. Jednostavno neće, ili neće ni da radi. U Kini i može da bude neka pristojna cena, recimo $70-80, ali onda slanje, ili je to nekim brodovima pa to jedva da stigne, ili ako ide ekspresom nekim, to je preskupo. Tako da mislim da tu postoji i ja tu mogu da pružim podršku domaćim timovima, kreatorima, što sam već i učinio u par slučajeva. Znači, da bude jasno, ja sad imam pune ruke posla da proizvedem ovo što sam već, da kažem, prodao preko Kickstartera. Nije meni cilj da zaradim. Naravno, ne mogu to sve da radim besplatno, postoji cena materijala, cena rada, ali u svakom slučaju vrlo povoljno mogu da pružim usluge timovima koji pripremaju svoje Kickstarter kampanje. Znači, da spuste limit, to ne mora znači da će biti to mali uspeh, može da se opet skupi na $10.000, evra, ali da eto, za slučaj da nije Bog zna kakav uspjeh, onda će to moći da se proizvede po pristojnoj ceni. Kristina, ovo je jedan segment koji spada u table games, jel? Odnosno, da, društvene igre za stolom. Šta je s videogamingom? Mislim da će biti još lakše njima i da će možda oni koji su se premišljali da li da krenu da prave igru ili ne, ove godine definitivno prelomiti da prave igru. I nadam se da će Luka da ih ubedi da je crowdfunding prava opcija, baš između ostalog zbog ovih problema koje smo čuli sad sa Forsageom, a to je shipping, koji ne znamo kako će funkcionisati narednih 6x meseci, i naravno fizička proizvodnja, odnosno troškovi su verovatno dosta veći ako treba da se štampaju karte, da se 3D printuju figure i tako dalje. Tako da mislim da svako ko se odluči baš za video igru može da očekuje da će imati dobar feedback od publike. Opet rekli smo da je Kickstarter, ajde prvenstveno Kickstarter, nekako ima tradicionalnu svoju bazu gamera koja redovno ulaže u projekte, koji stalno prate šta se novo pojavljuje. Imamo recimo i poznate kreatore igara na Kickstarteru, pa ako vam oni bekuju igru, onda je to strašno big deal i dešavalo se i našim članovima. Tako da vidjet ćemo, mislim da ova godina je baš pravi trenutak. Da. Luka, kakva je situacija prema našim saznanjima vezano za pre svega taj kreativni segment, odnosno mislim da za video igre, a onda i za table games prema insights generalnim koje mi imamo sa Kickstartera, na primjer? Pa, nekada je jako teško doći do svih projekata koji dolaze iz Srbije, jer jednostavno ne označe svi da vode projekat iz Srbije, što malo otežava da kao imamo kompletnu sliku, ali ne verujem da nama puno projekata promakne. Jednostavno imate timove koji rade u Srbiji, iz Srbije su, svi su odavde, sede ovde, verovatno neko i na spratu, ali su zapravo registrovani u inostranstvu zbog tržišta, zbog toga što im je lakše da otvore nalog na platformi i tako dalje. Ali u principu mi nemamo zapravo toliko mali broj kampanja koje se pokreću iz Srbije u gaming segmentu, ali imamo jedan nizak, a sada sve viši, srećom, broj uspešnih kampanja iz Srbije, i tu je razlog upravo to pitanje pripreme, pitanje učenja, pitanje znanja zapravo o tome kako pokrenuti uspešnu crowdfunding kampanju. Kristina je sad rekla to, da, postoji jedna grupa ljudi koja je na Kickstarteru i koji su fanatici, koji sede i koji će uložiti u tonu igara. Postoje super bekeri, kao na primjer jedan momak iz Srbije koji radi u Južnoafričkoj Republici, koga imamo intervju sa njim na sajtu crowdfunding.rs, koji jednostavno što god da vidi da dolazi sa Balkana, ulaže u te kampanje da bi ih podržao, ali zapravo neće Kickstarter kampanja biti uspešna tako što vi
pokrenete projekat, pokrenete kampanju, a onda svi na Kickstarteru jedva čekaju baš vašu kampanju i svojih 50 teško zarađenih evra ili dolara će dati u tu kampanju. Ne, mora da se radi na tome, mora da se razvija. Ovo što je Predrag rekao je isto jako važno, znači 1000 komentara nije 1000 bekera. 1000 lajkova nije 1000 bekera, to treba da se pretvori u bekere, s tim ljudima treba da se razgovara, da se komunicira, da se to radi na dnevnom nivou, jer to neće, znači crowdfunding kampanja, to je ono što sam pričao i prošli put i što mi ponavljamo kao papagaji, nije ono što kaže naš narod lezi lebe da te jedem. Znači, to kad ste objavili kampanju i pokrenuli kampanju ne znači ništa. Da bi ona bila uspešna, to traži mnogo dodatnog posla pre samog objavljivanja. Mislim, čak i taj mali iznos, mi sad imamo primer, neću da imenujem studiju, zvučaće loše, nemam nameru da bude loše, ali crowdfunding kampanja iz Srbije, koja ima ciljani iznos od 300 evra. Oni su već 2 meseca, nije 2 meseca, manje, mesec dana na nekih 12-13%, znači na $50, dakle, ili evra. Jednostavno, to što ste vi stavili mali iznos, ako vi ne dovedete ljude na vašu stranicu, ne ubedite ih da kliknu da doniraju, znači da oni to neće uraditi sami od sebe. Mora se uključi zajednica, mora se pita zajednica, to jeste ovo što je Predrag rekao, kao ljudi daju predloge, ljudi daju ideje i to nezavisno od toga kad im vi ponudite nagrade, pa jedna neka, ne znam, skuplja nagrada bude personalizovano, kao što smo videli sad sa jednom igrom iz Srbije skoro, da vama autori igre zapravo preprave kutiju u kojoj je igra spakovana i da taj neki faraon bude nacrtan po vašem liku, recimo. Ali s druge strane, uključuje se zajednica na druge načine. Predrag je, koliko se sećam u poslednjoj kampanji, ste vi bekerima ponudili da oni prevedu igru na njihov, da vi ste imali prevod, na primjer, na 5 svetskih jezika i kao trebalo vam je, ne znam, kineski, ne znam još koji, u kampanji je pisalo ko to uradi moći će po dodatnom povlašćenoj ceni da dobije još dodatnu nagradu. To znači da ste uključili ljude, da oni postaju deo igre, a to je ono što ljudi, mislim, kao da, ljudi vole da kupe nešto jeftinije, jer u crowdfundingu obično igra jeftinija nego u slobodnoj prodaji, ali vole da budu deo toga, jer nije beker samo neko ko hoće svoju nagradu, nego i neko ko hoće da bude deo vašeg puta. Potpuno je to tačno, a ja sam zapravo sad kroz tvoje izlaganje zapravo shvatio da verovatno velika većina onih koji su se prijavili za ovaj meetup zapravo želi da sazna više i možda nije dovoljno upoznata sa tematikom, procesom, procedurama i to ćemo sada ponoviti usmeno svi, pa možemo i o tome malo da prodiskutujemo. Ali želeo bih da vam kažem svima koji nas pratite danas da kad se ovo završi svi ćete na mail dobiti jednu onako prilično izdašnu brošuru o crowdfundingu generalno i kod nas sa vrlo korisnim linkovima na sajt Crowdfunding.rs na platformu na kojoj bukvalno svako ko planira i želi da kreira kampanju, a nije lenj, može za 2 dana da nauči jako puno i da prođe celu jednu proceduru i stepene, čak da dobije na pitanja na ono što su suštinski važne stvari, a to je i kreiranje perkova, i pravni okviri, i poreski okviri, ali isto tako i da vidite neke interesantne priče iz domaćeg iskustva u različitim segmentima. I onda bih hteo sad, Luka, da te pitam, kad smo kod toga, ako bismo mogli prođemo ukratko samo neke ključne elemente za nekoga ko uopšte razmišlja da kreira kampanju ili da stavim stvari u drugi kontekst. Mi zapravo imamo iz svog iskustva sada kao crowdfunding eksperti da jedna stvar je ta delimična lenjost. Imam dobru ideju i imam super stvar u ruci i užasno smo se potrudili, potrošili smo mesece da kreiramo ovo i testirali smo sa prijateljima i na tome radimo već godinu dana i izađemo na platformu i posle 3 meseca stojimo na $15 od 300. Ili na nula. Mislim da ja samo se ubacim i to glavni hendikep gaming timova, jer oni inače su navikli tako da operišu, da jako brzo iteriraju projekat, da se stalno testira i verovatno očekuju da to isto može i u kampanji. Ako je okačim, vidim da ne ide, ja ću tvikovati šta ja mislim da treba, pa će to da se menja, međutim, daleko od toga. Da, to je jedna interesantna stvar i mislim da je korisno... Prekinula tok misli.
Ne, sve okej, nego prati mi chat umeđu vremenu. Da, bilo je pitanja. Stižu pitanje i to pa pokušavam onda da sve nas sinhronizujem, da smo okej, da ne ispadnemo iz koloseka. Želeo sam da kažem da je ta jedna tačka poznavanja procesa u crowdfunding kampanji zapravo jedna ključna stvar za svaki uspeh, ali isto bi se nadovezao na gospodina Lazovića, a to je da pravila su tu da se malo modifikuju. Odnosno, morate dobro poznajete svoj proizvod, zaista, ne iz onog ega, jel? Da kažemo, ja sam super, ovo je baš strava, svi su me tapšali po leđima i rekli mi da je ovo super, već da poznajete ono što je šustina pa ćete videti, jel, gde će to da dođe. Vi ste iz vašeg prvog iskustva već doživjeli da imate bekere iz Japana ili iz Koreje koje nikad vidjeli niste, niti ste znali kako napravite rič do njih. Oni su napravili rič do vas. Dakle, se vratim na onaj početak. Luka, izvoli, zamolio bih te da podeliš sa nama zapravo ono što bi bili neki ključni elementi u crowdfunding kampanji. Prva osnovna, glavna stvar Biblija je građenje zajednice i to je ono što mi pričamo, to je ono što recimo u slučaju Fortnite Gamesa iz kampanje u kampanju se pokazuje kao ključ. Čuli ste malo pre od nekoga koji ima 5 uspešnih kampanja do sada da vi ste završili jednu crowdfunding kampanju, još niste isporučili igru koju ste u toj kampanji lansirali, a vama ljudi već traže nastavu. I kao spremni su bez da vide ovo jedno da podrže prvo. I da, to može iz 5. puta. Iz prvog niko gotovo neće to moći, osim ako nije jako poznato, prepoznato i veliko ime. Bilo je tih slučajeva, ali jednostavno nisu merodavni. Građenje zajednice je nešto što traje, građenje zajednice je nešto što traži vreme. Dakle, vi ako se pojavite kao novi studio, targetirate neka tržišta u inostranstvu i bacite to pred ljude, niko neće vas da vidi. Mi sad radimo već par meseci, sarađujemo sa jednim studijom koji radi jednu igru sa kartama, koji je i član, mislim, SGA. Oni su učestvovali na Crowdfunding akademiji, dakle, oni će pokrenuti crowdfunding kampanju, ali oni barem godinu dana idu po sajmovima igara, idu po gaming, kako se zovu, studijima, u gaming roomove idu, daju svoju igru ljudima da je probaju, snimaju recenzije, rade na predstavljanju igre na Facebooku, na Instagramu, na TikToku, gledaju da dođu do ciljne grupe gde god mogu. Dakle, to što neko, znači ne možete pretpostaviti da tamo negde postoje neki ljudi koji će da kupe igru. Mislim, to je kao i za svaki drugi proizvod. Mislim, to što ja nešto pravim, kao da, sigurno ima neko ko će to da kupi i kome će to da se sviđa, ali do tog nekog moram nekako da dođem, moram da mu se obratim. Važno je, mislim, ta komunikacija, važno je izgraditi zajednicu, pa onda lansirati kampanju kada ste sigurni manje više da će to da uspe. Ja sam čak skoro čitao i neke blogove i slušao savete ljudi koji, ne znam, drže agencije, rade nešto slično što i mi, samo u određenim sferama, pa kao oni savetuju, kao mi uvek kažemo, nemojte da lansirate kampanju ako niste sigurni da ćete prvi dan da imate 30% prikupljenih sredstava. Neki trenutno savetuju da se ne ulazi u kampanju ako niste sigurni da imate 100%. Jer kao to prvi cilj od 100%, to je ono što ste vi rekli, neki sad savetuju manje ciljeve, neki više. Jednostavno morate da znate šta da očekujete od svoje ciljne grupe, od svoje zajednice i kako da im se obratite. Mi sad smo skoro završili uspešnu kampanju za socijalno preduzeće Kafe Bar 16. To je bila kampanja koju opet radili smo na njoj na Crowdfunding akademiji, posle su kao osvajači jedne od nagrada dobili saradnju sa nama. Nije gaming, ali je vrlo ilustrativan primer. Dakle, prvi cilj njihov je bio negde, ako ne grešim, oko 5.000 evra, 600.000 dinara. Taj cilj je skupljen za 5 dana samo u Srbiji. Dakle, to na domaćoj platformi Donacija RS, ništa to Kickstarteri, ništa strano tržište, ne. Samo od ljudi iz Srbije, koja nije kao baš nešto najprijateljskije tržište za online plaćanje, za doniranje, za ovo, za ono, ali vi jednostavno kao imate jedan kafe bar iza koga stoji Centar za integraciju mladih, koji radi sa decom ulice, svratište za decu ulice, koji su godinama prepoznati, za koje ljudi znaju, koji znaju ko su ljudi koji njih podržavaju i sve što je trebalo da se uradi, osim dobre pripreme, a spremali smo se za tu kampanju koliko, 4 meseca,
Samo je trebalo da im se obrati i da se sad kaže sada to sve što radimo je ugroženo zbog pandemije, ajde sad nas podržite. Tih prvih 5.000 evra je skupljeno za 5 dana, digli smo cilj na $1.000.000, 8. dan je skupljeno 1.000.000, do kraja kampanje koji je, sutra je kraj kampanje, je li tako, skupljeno je 1.200.000 i malo nešto preko toga. Zašto? Pa zato što je tu postojala zajednica i zato što je zajednica reagovala. Zajednica će uvek da reaguje ako imate odnos sa njom, ako radite sa njom, ako oni znaju ko ste, što ste, kako ste i zašto. Jednostavno, to je ključ. Sam proces pripreme kod nekog ovakav, kod nekog onakav, svi 1000 puta već znaju ispričanu rečenicu kako počinje Ana Karenjina i isto vam i sa crowdfunding kampanjama. Sve uspešne su iste, sve neuspešne su neuspešne na svoj način. I vi kad gledate crowdfunding kampanje gaming studija iz oblasti gaminga u Srbiji, mi već nekako, kad vidimo stranicu kampanje, unapred znamo kako ona može da prođe. Kod nekih vidimo da je, ne znam, tekst potpuno pogrešno napisan. Kod nekog drugog su, na primer, perkovi prilično loši za to šta je nekako standardno perk. Mislim, mi smo imali primere gde neko pokrene crowdfunding kampanju, ne znam, na primer, za neku video igru i kao perk ima sve i svašta što kao taj studio radi, samo nema tu video igru. A kao, to je jako teško da onda uspete da ubedite ljude da kao biraju neke druge stvari, a ne to zašto vi tražite podršku. I nekako sve to može da se reši, to je nekako i razlog zbog čega smo mi danas ovde i zbog čega planiramo sledeće godine neke zajedničke aktivnosti, a to se sve rešava pitanjem edukacije i pitanjem učenja o crowdfundingu. Mislim, mi imamo taj sajt crowdfunding.rs koji je ogroman resurs za sve koje zanima crowdfunding i moj, recimo, to savjet svima koji prate i gaming studijima da kao pročešljaju taj sajt. Jer gomilu nekih stvari koje kad vi spremite za crowdfunding kampanju, kao ok, super, ali onda prođete kroz taj sajt pa vidite kao da li baš to tako treba. Pogledajte druge kampanje. Predrag je malo pre rekao kao radio neke stvari suprotno. I to ćete videti ono da neke stvari treba da uradite suprotno, ali jednostavno samo kao važno je prihvatiti da crowdfunding kampanje neće biti uspešne same od sebe. Ja bih se nadovezao, upravo neće biti uspešne same od sebe. Jedna od stvari s kojima se obojica susrećemo u poslu, a to je zapravo podrška u pozicioniranju onoga što je projekat za crowdfundiranje. Nije dovoljno samo krenuti od toga da vi znate da je to dobro, već je jednostavno jako važno napraviti taj neki stratešku poziciju. Vi ste, Predraže, bili u jednoj, da kažem, delimično olakšavajućoj okolnosti, obzirom da niste, da format igre ne ispada iz klasičnih igara. Drugim rečima, vi već imate tržište i imate, kako bi se to reklo, ne menjate ponašanje, nego dajete novi proizvod. Ono što je razlika između, na primjer, table games, u ovom slučaju igara, ratnih igara ili tako dalje, u odnosu na nešto što su video igre danas, je da video igre zahtevaju to što je Kristina pomenula, inovacije kontinuirane. Znači, brzo je zadovoljenje jednim formatom i oblikom i zahteva se da se stalno inovira. Svaka inovacija zanima promenu ponašanja, jel? To znači nećete ovu igru isto igrati kao i prethodno, to već znate na pamet, jel? Što nije slučaj u Table Games uglavnom. U tom slučaju postoji jedan segment koji bih se nadovezao, a to je da svaka crowdfunding kampanja mora biti tretirana kao marketinška kampanja u svakom svom formatu. Da se targetira tačno gde se nalaze ciljne javnosti, odnosno gde se nalaze bekeri, kome je ta igra zaista namenjena, na koji način će ta igra biti predstavljena onome kome je namenjena i kako će se to na kraju zatvoriti kao jedan krug iz koga može da se izvuče neka sledeća, da se izvuče ekstenzija zapravo koja će biti podjednako uspešna. Luka je pomenuo to i ja bih da se nadovežem, ja se nadam da ovo je neki prvi korak koji smo realizovali sada uz podršku nemačko-srpske inicijative i kao što je Andrej pomenuo na početku, ja se nadam da ćemo zaokružiti taj jedan segment i biti fokusiraniji na podršku i pomoć gaming zajednici u Srbiji u svim segmentima sa ekspertske snage, da kažem, i kroz edukaciju, obrazovanje i kroz tu neku
podršku u strateškom kreiranju kampanja. Jedan od razloga je i taj što nije samo što je gaming industrija prepoznata kao korisna za ovu zemlju, već je to jedan segment koji otvara mogućnost mladim ljudima da rade ne samo ovde, već i da nešto što je dobar proizvod plasiraju napolju. Ono što takođe stoji jeste činjenica da zapravo jedna uspešna kampanja kreira jedan ceo ekosistem. To znači da će Kristina, Dušan, Luka i Predrag dobiti posao, neki prihod i da će od toga živjeti vaša porodica i da ćemo ići u samoposlugu, da ostavimo neki novac za hranu i čokoladu. Drugim rečima, jedna stvar vodi do druge i kreira ceo neki ekosistem. Vi ste Predraže pomenuli i to je interesantno iz te jedne pozicije da ste vi imali radionicu u razvoju kada ste prvi put izašli na Kickstarter. Kako to danas izgleda 4 godine posle? Pa, konkretno moja radionica sada ima nekoliko zakupljenih. To je jedan poslovno-tržni centar, dakle poslovno-zanatski centar gde ima dosta lokala. Ja trenutno neke zakupljujem, jedan sam kupio, imam 4 radionice i 4 nas je zapošljeno, ali proizvodnja figurica, proizvodnja kutija, talona, onih krupnih elemenata grafičkih i od plastike sam poverio drugim radionicama. Po Beogradu sarađujem sa 7-8, sad možda bi nabrojio 10 grafičkih radnji. Ovdje plastificiraju, ovi štancuju, ovi rade alate za štancovanje i tako dalje. Štampa krupnih elemenata je u Čačku, jednoj velikoj štampari. Alate sam radio nekada u Železniku, sada radim u Užicu. Naprimjer, to je jedna radionica, iznao bih pohvale, rekli smo da nećemo pominjati firme i imena, za rekordno kratko vreme su radili 2 alata. Dobro, nismo na televiziji, imamo 50 polaznika, Aha, dobro. Neće rešiti da nas ukinemo. Savić Plast, mislim da se tako zove iz Užica, uradili su alate u ekstremno kratkom vremenu, za manje od mesec dana, jer moje neko prethodno iskustvo nije bilo baš tako, 5-6 meseci sa 1.000.000 dorada. Isporučili su mi 514.000 jednih figurica, 270.000 drugih figurica, danonoćnim radom 15-16 sati dnevno. Znači, to je za tu radionicu bio dobar posao, sve je to naravno plaćeno od strane bekera iz belog sveta. Slično i sa mnogim štamparijama, većim i manjim, gde je to vrlo značajan prihod, bar u ovih nekoliko meseci gde traje proizvodnja. Tako da, kažem, ponosan sam i na to. Ovoga puta, za razliku od možda moje prve i treće kampanje, kada je trebalo nekako improvizovati proizvodnju jer su bili tiraži mali, ovoga puta sam imao sasvim dovoljan tiraž da uradim kod bilo kog proizvođača u Kini. Inače imam na desetine mailova, na neke nisam ni stigao da odgovorim, ponude iz Kine, Tajvana i tako dalje, gde nude svoju proizvodnju, da oni proizvedu to pošto jednostavno prate Kickstarter, vide da je to nešto postiglo neki uspeh i tiraž. Ja sam se opredelio da to radim ovde i iz nekih razloga što volim da se bavim grafikom, što sam uneo neke inovacije pa se i time, da kažem, ponosim da to može da funkcioniše ne baš po tim standardima kako je to Amerikanac možda pre 20-50 godina napravio, nego da može i na neki malo drugi način. I eto, dosta firmi i pojedinaca imaju značajne prihode od tih donacija koje su stigle iz belog sveta. Jer kad se to podeli, ja sad neko kaže, jao, ti si napravio, pa ne znam, pominju cifre. Nisu to neke ogromne cifre. Možda više vredi jedan šleper krompira koji se izveze u Bijeljinu, ako gledamo izvoz, na primer, ili šećerne repe, nije bitno. Ponosan sam što je to u Japanu imam, da, to nismo pomenuli do sada, znači, pored Kickstartera, ja polako već imam uvoznike za svoje igre, to je pogotovo za tenkovski šah. U Japanu imam čak 2 uvoznika koji uzimaju na 100 igara, već par puta je bilo poručbina. Imam neke retailere u Americi, u Ukrajini, u Francuskoj, u Mađarskoj, u Holandiji i tako dalje. Nisu to neke količine, možda sam očekivao i malo više, da budem iskren, ali to ide svojim tokom, tako da igre zauzimaju svoje mesto. Jer nije mala stvar izvesti, da, u Kini, to sam zaboravio da kažem, možda pre Japana je bio upravo iz Kine jedan uvoznik. Znači, nije mala stvar izvesti gotov proizvod sa dizajnom, sa proizvodnjom u Japan i u Kinu, gde znamo da otuda uvozimo sve stvari, a eto, ja sam uspeo da izvezem. I to je onda, znači, umesto da bude prihod njima tamo proizvođačima, pa da ja to podelim bekerima, da nešto malo zaradim ja kao autor, ja se opredelio da to proizvedem ovde, pa je to i izvoz direktno bekerima, mislim, to se spada u neki izvoz, iako je to perk nagrada, reward, ali, eto, i posle toga se nešto dešava. Ja se nadam da će toga biti sve više, ali sad imam par kompanija koje jedva čekaju da isporučim među dohvat da bi počeli da naručuju. Mislim, to još uvijek nije sigurno, ali se nadam da će biti. Da, kakva je situacija zapravo sada što se tiče
mi ovdje još uvijek, znači govorimo, kada je gaming u pitanju, govorimo pre svega o Kickstarteru. Nešto se dešava i na Indiegogo sada? Pa, mislim, dešava, kažem, ima igara, ali pre ćete tamo naći gadžete vezane za igre. Ranije je ono što je Predrag rekao, to bilo kod nekih izbor, je bio uslovljen time što je Kickstarter nije bio dostupan iz Srbije, a Indiegogo jeste, sad nisu ni jedni ni drugi direktno. Tako da, vi možete zapravo i da lansirate na Indiegogo ovo, ali mislim, moj utisak je da gaming zajednica koja zna za crowdfunding, kad gradite onu vašu zajednicu koja je upoznata s crowdfundingom, treba se držati Kickstartera. Mislim, i za većinu zapravo nekih ljudi koji su nama pisali preko Crowdfunding RS ili koji su bili na Crowdfunding Akademiji ili nam se obraćaju ovde, uvek kažemo da je Kickstarter bolja opcija jer jednostavno profilisao se kao platforma. Ja čak nisam ni siguran da je Kickstarter u bilo kom trenutku, kao kompanija, kao platforma, imao ideju, sad ćemo mi da se profilišemo u gaming industriji, u dizajnu. To je nekako došlo samo od sebe. Indiegogo se profilisao za gadžete više, či ako hoćete novi super cool pametni sat ili ako hoćete pametno, ne znam, ogledalo ili pametni sto za društvene igre, onda idete na Indiegogo pa tamo nađete tako nešto. Ako hoćete dobru igru ili dobar komad nameštaja, onda pre idete na Kickstarter. Tako da, ja čak nisam ni siguran da za kompanije iz Srbije ni te alternativne platforme koje neki koriste mogu da budu dobra opcija, osim možda Ululea koji, na primjer, to je crowdfunding platforma iz Francuske, mahom fokusirana na tržište EU, pošto je dostupna iz svih zemalja Europske unije. Oni kreću polako da se malo profilišu za igre i sve više igara ima kod njih, ali kad vidite samu statistiku da su hiljade, desetine hiljada igara preko Kickstartera uspešno lansirane, stvari budu jasne. Pritom, ne pričamo samo o igrama koje skupe 1000 evra, 5000 evra, 10.000 evra na Kickstarteru, postoje nekih 190, tačno ako ne grešim, projekata preko $1.000.000. Postoji 3000 projekata reda veličine $100 do $900.000. Znači, to je 3000 igara, to uopšte nije malo. Tako da... Mislim da je, izvinjavam se samo da dodam, još gde je tu blagonaklon Kickstarter, da u startu ti bekeri vole određenu vrstu žanrova. Mislim da neki žanrovi mnogo bolje prolaze, tako da u startu, ako neko gleda i planira, mislim da je to prvi filter. Ako mogu ja da se nadovežem, kako sam ja rešio tu dilemu, znači pre prve kampanje, u vreme kada sam tek tragao preko čijeg računa bi mogao da se prijavim na Kickstarter, pa je naravno Indiegogo bio pristupačnije rešenje. Jednostavno sam ispratio neke kampanje, mislim da jedna ekipa iz Makedonije, pogledam na Kickstarteru 100 i nešto hiljada, 107-8. Pogledam na Indiegogu, tamo piše 115. Ja rekao, pa što se ja petljam sa Kickstarterom kad može... Ne, tamo piše u zagradi, 107 je bilo na Kickstarteru, onda dodatnih 8.000 na Indiegogu. Tako da kažem, to verovatno i ne može. Mislim da je Kickstarter Liga šampiona, da je to prava crta, izađe se i tu je to, a ove druge neke lige, ne znam, nije regionalne, to je da neko nađe sebi da zaradi, odnosno da prikupi neka sredstva možda u manjoj konkurenciji. Ali za društvene igre, u svakom slučaju Kickstarter. Hvala. Pre nego što pređemo na segment pitanja, ja bih zamolio da vi sada možete, neki su već krenuli da postavljaju pitanje na chatu, to možete da pratite. Ja ću krenuti da iščitam ta pitanja za sve nas ovde. Pre nego što, znači pitanje već dok ovaj završni segment pričamo, možete da krenete da postavljate u paketu. Ali volao bih da napomenem jednu stvar, iako ovo služi zapravo kao segment motivacije, ne bih volao da ovaj segment bude demotivišući. Ali jednu činjenicu ne možemo prenebregnemo, a to je da je vama potrebno da imate nekoga sa računom u inostranstvu da biste izašli na Kickstarter i da je to jedan od preduslova da biste mogli uopšte da krenete da prikupljate sredstva i da se registrujete na platformi. Kada krenete u istraživanje oko toga koga ćete naći, onda svaka država pojedinačno ima svoj poreski sistem, odnosno sistem oporezivanja, novac koji
koji prikupite, zapravo ne možete tek tako staviti u džep, potrebno je da bude prijavljen i treba proveriti koje su poreske stope za tu vrstu prihoda i za osobu koja u vaše ime prikuplja novac na platformi. Na koji će način to biti oporezovano i na koji način će to vama biti preneto. Toliko je izbor zemlje jako važan i to je jedan deo koji ulazi u celu kalkulaciju, da kažem, troška. Druga stvar koja je tu jako bitna su zapravo perkovi. Kod video igara to možda interesantnije u smislu da ih je moguće realizovati na drugi način online, pa ne možete da ih šaljete fizički. Ali takođe ono što je element na Kickstarteru i što svako voli je da dobije nešto i fizički. U smislu neki gadget ili nešto što je u relaciji sa onim što je content igre, jer zapravo sam pristup realizaciji igre treba posmatrati kao svojevrsnu marketinšku kampanju, odnosno kreiranje zajednice koja će ne samo podržati realizaciju te igre, već i ostati veran korisnik nadalje i neko ko će... Tražiti drugi deo igre, na primjer, što pre. Unapred, da. Upravo, da, upravo taj segment ko kaže traži drugi unapred i određuje kako će se da izgleda. I treća stvar koja niko ne sme da zanemari je vreme. Svaka odluka o crowdfunding kampanji podrazumeva vreme i podrazumeva odlaganja, zar ne? To znači da dok niste spremni, stvarno spremni, onda bolje nemojte izlaziti u kampanju, već se strpite još koji mesec da stvarno budete spremni. Iako to može da izgleda vrlo slatko i zapravo jednostavno, sam proces po sebi je pun malih koraka do ostvarenja cilja. I ako može još jedan savjet sa SGA strane, pošto su stvarno u svakodnevnoj komunikaciji sa najrazličitijim timovima i primetili smo, a ovo mislim da važi sad i za pravljanje kampanje, ali generalno da je ono što jako dobrim timovima sa dobrim projektom najviše nedostaje, to je ono što zovemo BizDev. Čak i ako ne planiraju kampanje, uopšte se ni na koji način ne bave plasiranjem igre na tržište, marketingom i jednostavno misle da će dobra igra sama naći put do igrača, što apsolutno nije tačno, a isto sigurno važi i za kampanju. Tako da ono što mi stalno pokušavamo u posljednje vreme da im uturimo u glavu je da pored odličnih programera, game dizajnera, artista, morate imati osobu u koju imate poverenja, a koja će da se bavi marketingom, akvizicijom korisnika, u ovom slučaju upravljanjem kampanje, sve što uz to ide, pošto je to pretpostavljeno sad već nauka. Samo bih ja dodao zapravo da u slučaju gospodina Lazovića zapravo to i ne radi do kraja, zapravo postoji i taj moment, a to je ono što ste vi uradili u svojoj kampanji, da ste se nadovezali na talas i dali nešto novo. To je ovaj drugi deo koji kaže ne menja se promena, ne traži se promena ponašanja, već se daje nešto što je inovativno u okviru segmenta koji traje više desetina godina zapravo, zar ne? Da. Ovako, da bi bila malo potpunija slika oko tih mojih 5 kampanja. Znači, prva je bila relativno uspešna, druga mega uspešna i onda zbog raznih problema u proizvodnji, znači ja sam na nekim tribinama u Startitu i tako dalje, posle te prve kampanje, druge svoje kampanje, mnogo toga o tim kampanjama rekao pozitivno, što sam kasnije shvatio da sam recimo pogrešio, sam ponudio previše opcija za proizvodnju, odnosno za nagrade, pa je to meni stvarilo probleme u proizvodnji. Zbog kašnjenja nekih alata i nekih problema u proizvodnji, ja sam dosta kasnio sa isporukom te igre Tenkovski šah. Pošto sam dosta proizveo toga viška, da bih kasnije prodavao što se i prodaje, ali nisam mogao da počnem prodaju pre nego što isporučim nagrade, jer to bi bilo kontraproduktivno. Kaže, isporučuješ tamo nekim Japancima, nisi meni dao nagradu. Svako ima pravo, kao što internet može brzo da vas vine, tako može i da vas pusti, dovoljno su 2-3 loša komentara argumentovane i to je to. Tako sam se našao u situaciji da je ponestajalo novca, da bi završio neke opcije koje su bile potpuno sporedne tamo, neki Central Square, dodaci koji uopšte nisu bili bitni za suštinu igre Tank Checks. Tako smo krenuli u treću kampanju nespremni, bez prototipa, bez napisanih pravila, bez jasnog pravila za proizvodnju i bilo je dosta manje uspešno. Skupilo neki 32.000 kasnije s onim dodatkom u Backer Kitu. To je, ne moramo sad da zamaramo za tim segmentom što postoji ta naknada kampanja posle Kickstartera. Tako da sam imao ja taj pad. Posle sam taj isti Panzer Strike projekat produžio posle par meseci, to je bio nastavak tog nekog rada koji je bio još slabiji.
Tako sam ja ponovo krenuo s ovom 5. kampanjom iz početka. Znači, sada sam išao na te neke avione, to je moja prva ljubav u tim ratnim, da kažem, nivoima. Tako sam imao i uspone i padove. I svaka priča je za sebe. Ne mora da znači ako je bila prva kampanja uspešna, druga, treća, četvrta. Ne, evo meni upravo treća bila drastično manje uspešna od druge. Uz gomilu kritika koje su bile opravdane, gde sam ja rekao tako je kako je, pa sam onda pohvaljen da sam iskren, da nisam sad nešto ulepšavao. Tako da je to jedna dosta složena komunikacija. Ja kažem, sin i ja kao autori, ja za svog života ne mogu da izdam sve igre. Čak i kada bih radio samo autorski, znači recimo 2 meseca nam je dovoljno, mesec dana, mi ne idemo po klubovima da isprobamo to što mi odlučimo, takva igra, recimo mesec dana priprema za igru, ali to je u ovom slučaju, ne govorim kao opšti savjet. Znači mesec dana nam je potrebno za igru i mesec dana da pripremimo kampanju. Tako da bi mogli 5-6 kampanja godišnje. Ali upravo zbog te proizvodnje, što sam se opredelio da i to radim, eto da bi neki ljudi oko mene imali neki benefita od svega toga, onda to ide dosta sporije. Otprilike računam na 6-7 meseci da mogu u buduće da imam po jednu kampanju. Tako da je to dosta... Da, ali kažem, imamo jedan dogovor još pre, i to da pomenem, mislim da je bitno, još pre prve kampanje, tragajući za tim nekim ko bi mi dao račun, došli smo do jednog Nemca, gospodin je Till Meyer, firma je SPL Triep, to onako nije velika nemačka firma izdavačka, ali je pozicionirana da radi dosta sa školama. I onda on u startu odbacio bilo koliko saradnju oko ratnih igara, to pogotovo u Nemačkoj nije makar javno poželjno da se ističe, ali ima svojih kupaca. I mi smo se dogovorili za jednu igru, tema je neki svemir, ne znam koje će biti konačno ime, i mi kao radimo, sad smo se susreli prošle godine u Essenu, bili smo gosti na njegovom štandu, promovisali tu igru, ali to ide neverovatno sporo. Mislim, sin bi ja bi to do sad izdali 5 puta. Verovatno će to imati neki dodatni kvalitet, zato što će se on uključiti i pokrenuti to nemačko tržište i tako dalje, ali da kažem, za naše neke standarde to je suviše sporo, ali treba uzeti u obzir i tako nešto, to je da pristupe to iznutra, da kažem, u to nemačko tržište. Sad ja onda više neću morati da pitam, da šaljem mailove, da li želite moju igru, to će raditi kada ta igra prođe, ovako ili onako na Kickstarteru. Zapravo dali jedan sjajan šlagvort, pošto smo ušli u segment već koji je predviđen za pitanja. Andrija je bio prvi, nadam se da je Andrija još uvek sa nama, ako jeste, nek se javi na chat da kaže da je tu. Jedno od prvih pitanja koje je stiglo od kako smo krenuli je zapravo vezan upravo za ovo što ste sada rekli, a to je koga to imate u inostranstvu, ko će da radi sa vama ili ko će vam pomoći izlazak na platformu. I kaže Andrija ovako, pošto se govori o Kickstarteru i koliko je važan za naše tržište, kada će isti biti omogućen za naše tržište? Nemaju svi rođake prijatelji u inostranstvu preko kojih bi pokrenuli kampanje, ukoliko je trenutno 30%, taj broj bi, verujem, bio oko 50% sigurno kada bi to bilo moguće kod nas ili olakšano. I mi znamo i reći ćemo te neke, da kažem, principijelne stvari, ali da krenemo od vašeg iskustva. Ovako, eto, ja ću to da kažem, to je, ja sam u početku bio na nedoumici da li to treba da kažem javno ili ne, međutim, apsolutno može. Moja prva kampanja je bila preko prijatelja, Francuza, koji u stvari živi ovde, radi se o gospodinu Pascalu, on je sad trenutno duže vreme u Francuskoj, ne može da dođe zbog korone. Išlo je preko njegovog nekog, da kažem, poluposlovnog računa, sad to ne znam kako oni to definišu, on je prevodilac i onda za svoje prevodilačke usluge prima novac. I to je bilo na neki način ograničeno, da je bio neki uspeh 100 ili više hiljada evra, dolara, bio bi u problemu i on i ja da to sve procesuiramo. To je bilo kako je bilo. A već posle toga sam došao do gospodina, on je Slovenac rodom, ima firmu u Americi, radi se o Niku Klanšeku ili Klanseku, ne znam kako se... Klanšek. On ima firmu u Americi, mislim da je sad trenutno u Hong Kongu prijavljen. Sada kada bi mi neko poklonio firmu u Americi, bilo gde, bez ikakvih problema, da kažem, administrativnih i svih drugih, ja to ne bi uzimao zato što je saradnja sjajna, on sve varijante znao, izađe u susret da isplati u delovima. Kad sam krenuo tu prvu kampanju za tenkovski šah, imao sam firmu koja je bila grafička radnja paušalnog oporezivanja, kako se to već kaže, paušalna firma. Već tokom kampanje sam vidio da to prelazi te neke okvire koje može da primi, da odradi paušalna firma, pa sam otvorio DO. Znači, on je sačekao deo novci uplatio na prvu firmu, dok sam otvorio drugu, tako da je on vrlo kooperativan i koliko znam i svi ostali, daš Bog, i evo ovi momci iz Novog Sada za Marš na Drinu su koristili njega i sada za magnete. Magnetajac. Tako je. Znači, to praktično dileme, ja ne reklamiram nikoga, ali to je najbolja opcija.
Da, mislim, ovo što je Predrag rekao, mislim, crowdfunding kampanja ima i taj administrativni deo koji podrazumeva i neku zakonodavnu proceduru i tako dalje i da, treba se upoznati sa time. Zavisi sve da li vodite kampanju kao fizičko pravno lice i tako dalje. Odgovor na ovo pitanje je zapravo da je posrednik najbolja opcija, a ovaj drugi deo pitanja kada će Kickstarter da dođe kod nas, to ne zavisi samo od Kickstartera, to je tehnički gledano to uopšte ne zavisi od Kickstartera, to zavisi od Stripe-a. Stripe je sistem za online plaćanje koji koristi Kickstarter. Kada Stripe dođe u Srbiju, onda će i Kickstarter biti dostupan u Srbiji. Recimo u Sloveniji nije bio dostupan Kickstarter, a onda je Stripe u septembru trebalo da dođe u Sloveniju, pa mislim da je to trenutno dostupno, da su lansirali, bilo je nekih odlaganja zbog korone, ali to je sad pitanje za Stripe, znači da li će neka banka pristati da pregovara sa Stripe-om, u Hrvatskoj recimo koliko znam jedna banka pregovara sa Stripe-om, a drugo je pitanje da li će jedan veliki međunarodni online platni sistem pristati da dođe na tržište u Srbiji, koje je malo, koji ima problem sa crnim listama pranja novca, koji ima problem sa netransparentnim poslovanjem, sa raznoraznim problemima koje tržište u zemlji u tranziciji ima i onda je jednostavno, dakle, ne zavisi samo od samog Kickstartera. Kickstarter verovatno ništa ne košta da se otvori za ceo svet kad bi Stripe bio dostupan u celom svetu, tako da... Koja je najbliža zemlja u regionu koja ima Mađarska? Mađarska, Slovenija, ali mislim da će da dosta toga zapravo zavisi. Kickstarter ima manju listu zemalja, ako ne grešim, od nekih 12 ili 15 zemalja u odnosu na Indiegogo. Crowdfunding.rs kroz platforme, tamo imate opis platformi i linkove za sve zemlje u kojima određena platforma koja je na toj listi radi. Taj link postoji na brošuri koju ćete dobiti u PDF-u sada. I ono što je, mislim, kažem, kod dosta ljudi to zavisi i od poreskog statusa, mislim, kao i pošto većina zemalja u Evropi nema zakonodavstvo posebno neko za crowdfunding, onda se drugi zakoni primenjuju na to i zapravo vas zakoni tretiraju kao da ste obična firma koja nešto sad prodaje. Tako da u principu, ne znam, mi smo skoro razgovarali sa devojkama koje su pokrenule kampanju koja je vođena iz Beča, jedna od njih dve živi u Beču i recimo dobili smo informaciju, pošto je ona sa privatnog računa vodila crowdfunding kampanju, da je privatni prihod iz crowdfunding kampanje neoporeziv do nivoa od 15.000 evra, što je, na primjer, za neke autore kampanje iz Srbije sjajno. Tako da mislim da je, ali ova opcija posrednika, naročito ovog, ja sam malo pre Predraga pitao pred početak meetupa kako je on neke stvari regulisao, pošto smo mi zbog neke kampanje na kojoj radimo došli u kontakt sa Nikom, videli taj njegov ugovor i to, ja mislim da je to možda i najbolja opcija ako koristite Kickstarter. Ako ne koristite Kickstarter, onda nećete moći sa njim da radite, pošto on radi samo sa Kickstarterom iz nekih opet administrativnih pitanja u Americi koja ja baš nisam razumeo do kraja. Hvala. I sad imamo nekoliko stvari koje bih volio da kažem. Andrija ima još jedno dodatno pitanje i ja ću ga pročitati, ali pre toga bih, Andrija, hteo da vam kažem jednu stvar koju ovde ovako nismo pomenuli, a to je da je bez obzira da li sad u ovom trenutku vi lično kao kreator igre ili kao neko ko želi da uđe u kampanju, imate nekog u inostranstvu ili nemate, preduslov za ulazak u bilo kakvu crowdfunding kampanju je da imate tim. Makar taj tim bio u slučaju gospodina Lazovića otac i sin i prijatelji oko toga, ali za prvu kampanju ste bili samo vas dvojica. To znači da vi sami kao pojedinac teško da ćete uspeti da pokrenete sve stvari. Ako imate tim, onda neko u timu već ima šanse da to može da uradi. Druga stvar, kao što ste sada videli, postoje različiti zakonska ograničenja i pravna ograničenja da se to desi, da ne govorimo o drugim finansijskim okolnostima. Vi sada imate jedno interesantno pitanje, kaže da se nadovežem na prethodno, pošto shvatam da uticanje na platformu kao što je Kickstarter
Kickstarter da odobri zemlju kao što Srbija će trajati dosta dugo, kao na primjer Apple i bla bla bla, da li će možda SGA ili neko ko je u kontaktu sa SGA ili sa bankama ili u sistemu, možda moći da napravi firmu ili račun u inostranstvu preko ko će moći domaći gejmeri da apliciraju za određeni procenat i tako dalje. Interesantno pitanje. Jeste interesantno, bavili smo se sličnim razmatranjima i za neke druge stvari, tipa da imamo naloge dok još App Store i Google Play Store nisu bili u Srbiji, da imamo neke uslužne naloge gde ćemo pomagati manjim timovima, međutim to je iz razloga koje je i Luka naveo malo kompleksniji problem, ali eto, ono što je dobro je da smo pre nekih recimo mesec dana postali članovi, SGA je postala član EGDF-a, to je European Game Developers Federation, krovna federacija koja okuplja sve asocijacije iz Evrope, kojih ima u različitim, skoro svim evropskim državama, Engleskoj, Rumuniji i tako dalje. Tako da bismo mogli eventualno da komuniciramo sa njima oko toga, da ih pitamo kako je to rešeno u drugim državama, ako barem mogu da nam daju neke smernice kako bismo se upustili u to. Mislim da je to odličan predlog i hvala na pitanju. I verujem da oni mogu da nam daju pravne okvire i zakonske regulative kao dobre prakse, pa da mi onda možemo te primere da dalje... Drugim rečima, svi se nadamo da će situacija već u sledeće godine da se popravlja i oporavlja, sve nekako upućuje u tom pravcu da će budućnost u ovom segmentu biti svetlija nego što je bila do sada. I Galaxy A50 korisnik kaže ovako, izvinjavam se, meni sad ovde ovo pobeglo, evo sad ću. Koliki chat? Da, chat je ozbiljan, požurit ćemo. Evo, kaže Galaxy, zdravo svima, trenutno mi je kampanja u toku na Kickstarteru, nisam dovoljno ranije organizovao marketing, ali sam prošao kroz sve etape kreiranja kampanje. Iz sopstvenog iskustva mislim da budući tvorci igre, čak i kampanja, više znači da čuju način na koji se stvara sadržaj, kao i šta sve i na koji način se pravi sadržaj, na šta treba obratiti pažnju, razlika između online prodavnice, Kickstarter kampanje i tako dalje. Možemo to ukratko samo da kažemo, pošto su principi vrlo jednostavni. Dakle, to pitanje stvaranja sadržaja, dakle, znači prvo, kad ste na Kickstarteru, kad ste u crowdfundingu, vi prodajete nešto što ne postoji. Na web store-u prodajete nešto što postoji. Bekeri očekuju da predstavite to malo bolje i malo drugačije i taj sadržaj treba da bude fokusiran na vaš proizvod. Dakle, oni čekaju nekad i po više meseci da dobiju nešto što su vama platili, što, ponavljam, fizički ne postoji, očekuju da za to dobiju i neku dodatnu nagradu, da li je to niža cena, da li je to bolji komplet igre nego što može da ga kupi u prodavnici ili da downloaduje ako je u pitanju video igra, ali suštinski fokus sadržaja u jednoj crowdfunding kampanji jeste ono što crowdfundujete. Dakle, ako pravite novi pametni sat, onda je fokus na tome, na njegovim funkcijama. Ako pravite igru, ja kažem možda najbolje da odete na stranicu u neku kampanja koja je Foresight radio, jer tu možete da vidite šta je sve to što vi morate da predstavite bekerima i vašoj ciljnoj grupi da bi oni vas podržali. Dakle, ne verujem da je to dugačka stranica jer je to vama dosadno kad spremate kampanju pa sad napišete i mehaniku igre i inspiraciju i kako su pravljeni delovi i zašto ovo, zašto ono. Mislim da je poenta da se držite samog proizvoda, mislim da je važno da se držite, da budete fokusirani, ljude više zanima igra nego vi, da li vi možete da kroz vašu priču, inspiraciju ispričate priču, da imate neki dobar storytelling, da možete, ali viđali smo crowdfunding kampanje gde ljudi dođu sa tim, znaš, mi smo baš super cool, kao podrži našu igru. Pa kao igraću igru, a neću da sedim s vama da se družim, tako da tu ima grešaka. Bitno je šta je taj sadržaj, neki naši članovi isto kažu imam sjajnu ideju za igru, imam 50 strana lora, super, ali taj lor neće ući u igru, a samim tim nije ni sadržaj,
a i da se bude transparentan, svaki milestone da se podeli sa njima, novi karakteri, ima tu... Jedna od stvari koja je, mislim, ako pričamo o sadržaju koji je to, da li imate video, da li imate ovo, znači delovi igre su gotovo pa obavezni, gameplay neki gotovo je pa obavezan. Većina crowdfunding kampanja, ako je u pitanju board games, ima testiranja igre, snimke toga, recenzije igara koje su nekako gotovo za neke igre gotovo je nemoguće, malte ne već crowdfundovati ih ako nemate recenzije i to ljudi obično pucaju na autoritete za određene žanrove. Da, ali u principu govorimo sada o generalnim stvarima i ja bih volao da kažem zapravo nešto što je predradnja za sve ove, da kažem, taktike o kojima smo pričali, pošto sad govorimo o taktikama, jel? Šta su kanali i na kojima se može doći do kreiranja sadržaja ili kako se obratiti publici ili tako dalje. Ali ono što sam napomenuo, što bih volao svako da drži u glavi kao kreator igre, to je stvarno jedna dobra strateška postavka, a to je da pre nego što uđete u bilo kako razmišljanje o kreiranju sadržaja i u izlazak u kreiranje taktika zapravo da postavite stvari na svoje mesto, da dobro poznajete svoj proizvod i da dobro poznajete publiku kojoj se obraćate. Kreativna industrija je takva da vi u samom sadržaju možete stvari da radite koje nema niko pre vas, pa u tom slučaju ništa od pravila možda i ne aplicira se na vas, jel? Već morate da izmislite nešto sasvim drugo, ukoliko to praksa pokaže. Nadam se da smo odgovorili korisniku Galaxy A50. Tu je samo, ovo jedno pitanje je bilo kao šta treba da bude fokus. Mislim, isti je odgovor, fokus treba da bude vaš proizvod, šta treba da se drži proizvod. Unique selling proposition, znači šta je ono što vaš proizvod ima, a drugi nemaju. Tako je. A šta treba da se drži proizvod, to ja ne kreiram društvene igre, to Predrag može da kaže. Naša prva kampanja je bila takva kakva jeste i recimo u prvih pola strane kad se ono lista, mi smo nešto pričali kako je nastala igra i tako dalje. Odmah su nas kritikovali taj prijatelj iz Nemačke kao šta koga briga kako smo mi došli do te igre. Kaže, morate staviti u prvih par rečenica nešto zbog čega bi taj Amerikanac, Engles, Kinez to želeo da kupi. To smo već promenili kod šaha i to je bilo bolje. A opet u trećoj kampanji smo pogrešno procenili da ta naša treća igra, Panzer Strike, je fokus na tom terenu koji je 3D, prave se zgrade, zatim na tim minijaturama, tenkova i tako dalje, pokazalo se kao promašaj. Najveća vrednost naših igara, mojih i da kažem iz našeg studija, je upravo ta mehanika igre, originalno što je drugčije od svega što stvarno, eto, trudili se mnogi da nađu sličnosti pa nisu našli i onda smo sada ponovo u ovoj petoj kampanji to stavili u prvi plan, mehanika. Znači svako treba da prepozna šta je to. Ima negdje igara gdje su upravo minijature najbolji deo te igre, to je sada možda i trend, ili dizajn karata, nekih tako dalje. Znači, to mora da se prepozna. Jednostavno kažu, mehanika je onako ta neka hex and counter ili šta ja znam, ali eto, napravili smo nove figure ili nove dizajne i tako dalje. Tako da to mora svako za sebe da prepozna. I nešto bih generalno rekao, što nije možda direktno odgovor na ovo pitanje. Sve ovo treba budući kreatori, odnosno pokretači kampanja da slušaju i da uzimaju u obzir. Iskustva i te teoretske, da kažem, i drugih kampanja i teoretska ovako znanja i savete. Međutim, ako je projekat loš, nikakva super kampanja, super editovanje, odnosno publikovanje neće pomoći. Ako je projekat loš, tu ne može se prevariti onaj tamo, ja kažem, iz Wisconsin Amerikanac koji ima 50 milija do prvog puta, da on sad kupi baš moju igru, zato što sam ja napravio neku marketing. Samo može da loš marketing pokvari, odnosno ta loša cela priprema kampanja da pokvari dobar projekat, ali ne može loš projekat da nešto šta napravi. Čak i ako bude nešto na neku prevaru, onda se to kada dođe do kupca, odnosno do bekera, pokaže da to nije, pa se to obije o glavu u sledećem, recimo, pokušaju. Mislim, mi smo išli do te mere daleko sa jednim autorima kompanije s kojima radimo, da smo u jednom trenutku shvatili da naziv igre zvuči kao nešto što je već viđeno, ne zvuči uopšte, ne oslikava dovoljnu igru i mi smo imali, Dušan se seća, 3 sata sedenja, brainstormovanja, popunjavanja čartova, korišćenja mogućih i nemogućih metodologija, crtanja boja, da dođemo do toga koji bi naziv same igre, koja je zapravo jako dobra i zanimljiva, ali kao kako da ljudi, neće ništa značiti ovaj naziv, ajmo nešto bolje, tako da, mislim...
Odnosno, da li ono što treba da se kreira naziv potpuno korespondira sa onim što je sadržaj nečega što je vrlo kompleksna igra zapravo, da vi morate da očistite gomilu viška informacija da biste došli do srži neke, a onda i ta srž da na prvu loptu vam da ono što je informacija i što je utisak koji kaže aha, to je to, sad znamo o čemu se radi. Nadam se da smo odgovorili i na ovo pitanje. Sad nešto malo kraće, a ne smem nikako propustim, to nije ni pitanje, u stvari onako je delimično pitanje, ispada iz ovog konteksta. A Kristina, to je za tebe, imaš veliki pozdrav i svi imamo pozdrav, od Anastazije, ali i Kristina posebno, i kaže Anastazija, Kristina je bila moja mentorka na hakatonu za devojčice. Kristina ima 11 godina i kad poraste hoće se bavi izradom igrica. Ne mogu da verujem da je ona ovde, to je baš bila jedna divna stvar da smo, izvinjavam se sa što prekidam, je li ima još poruke? Ne, ima Kristina jedno pitanje koje je zapravo za tebe ili za nas da razmišljamo, a Kristinu zapravo zanima i htjela bi neku firmu, odnosno organizaciju, gde bi mogla tu i tamo 2 sata da potroši, jer trenutno uči HTML ili CSS kao neku praksu ili neki prostor gde može da gleda kako neko drugi radi. Zar nije sjajno da neko od 11 godina koje devojčice već je na CSS-u i traži praksu? Ne, stvarno sjajno, sve devojčice su bile sjajne, ukratko samo, u pitanju je bio standardni hakaton gde je nekih 50-ak devojčica iz 5., 6. i 7. razreda osnovnih škola iz cele Srbije imalo priliku da u 5-6 sati osmisle igru. Jako sam bila ponosna na svoj tim, smislile su super edukativnu igru koja vas kroz prelaženje nivoa uči kako da se uspešno odbranite od virusa. I one su stvarno došle sa neverovatnim predlozima i neki zaključak je bio, wow, pa ja nisam znala da je ovo tako zabavno, mislila sam da se tu samo programira. A mi smo kroz to uspjeli da naučimo da možeš i da crtaš i da pišeš i da osmišljavaš nivoje i razne druge stvari, tako da one su već onako baratale i svim terminima iz gaminga i evo već polako uči i programiranje, tako da je to stvarno baš bilo super iskustvo, mnogo mi je drago da je ona tu večeras. A da odgovorimo... Ona kaže tu je, tako da ti mi puno pozdravljamo, hvala što si... I ako možeš da prineseš pozdrav i svim drugim članicama tima, da odgovorim na pitanje, postoje lokalne zajednice gde može da se, ja verujem, prati kako neko pravi igre. Ja mislim da će svaki indie tim biti više nego srećan da te primi. Spomenuo bih u Beogradu, na primer, Nordeus Hub, koji u okviru booster programa ima nekoliko timova koji tamo rade. Nažalost, verujem da su svi ti hubovi sada privremeno iseljeni, ali oni svi dalje rade. Mislim da mogu i online da se povežu sa tobom, da ti pokažu šta rade. U Nišu imamo Startup centar Niš, recimo, koji je sad pokrenuo jedan gaming centar za razvoj video igara. U Novom Sadu imamo nezavisne inicijative poput Indie Stellara, tako da svugde, u skoro svakom gradu ima zajednica indie developera koja sigurno može da primi, da ti pomogu. Možda bi mogli da je pomognemo, obzirom da ima 11 godina, da je pomognemo da targetira taj, možda da joj se očkrinu malo vrata, da ne bi tražila sama. Možemo da joj obećamo, a? Možemo, naravno, slobodno nek se javi, poslaćemo joj, ako je bila prijavljena, imamo sigurno njen mail. Da, tako da Anastazija, vidim da si tu, javi se. Naravno, daj mi da otkucam mail u chatu, pa... Da. Dobro. Imamo još jednu interesantnu, pre nego što pređemo na Luku Jeftovića, imamo Zorana Lazarević u 2 navrata. Da li neko od vas vrši uslugu kreiranja crowdfunding kampanje? Vršimo, brodoto. Vrlo rado bismo sarađevali sa nekim koji ima iskustva, slobodno se javite, imate kontakte sve. Muž i ja kreiramo board games prema D&D šablonu i prva kampanja nije loše prošla, to je sjajno stvarno, ali definitivno fali znanja i razumevanja u community creation segmentu. Dobrodošli ste, javite se. Da, i vrlo rado ćemo se vidjeti s vama i razgovarati. A sada vidim i vaše drugo pitanje na kraju, Zorana Lazarević takođe. Da li vi ili kompanije iz ovog meetupa vrše neku vrstu konekcije ljudi u gaming, board gaming, creative industrija? Aha. Mi tražimo ljudima koji bi nam se pridružili u kreiranju kao stalni članovi, naročito grafički 3D dizajneri. Hvala na meetupu, vremeno za sve odgovore i tako dalje, priče iz iskustva. Hvala
Kristina, Zorana, izvinjavam se. Evo je Kristina upala sa mailom. Ovako, Serbian Gaming Association sa ove strane, ovde Brodoto, marketing agencija koja je specializovana za crowdfunding kompletno. Sa jedne strane vam je network u gamingu, sa druge strane ekspertiza u crowdfundingu. Naše kontakte imate u mailovima koje smo slali, koje će svi dobiti, pa onda konkretna pitanja da ne prolazimo sad pred svima, šta vas bude zanimalo i vas i bilo koga drugog ko je ovde sad prisutan, nek se slobodno obrati, mi smo zapravo na raspolaganju, zato smo i napravili ovaj meetup. E sad, dalje pitanja da ne oduzimamo vreme. Luka. Molim? Luka Jevtović. Luka Jevtović. To si... Nisam ja. Ne, samo trenutak. Malo mi je ovaj chat. Veliki nam chat, izvinjavam se, pa mi beži. Brzo stižu pitanja. Luku Jevtović sam hteo, dobro. Sad ćemo. Izvinjavam se, imamo razvijenu, Luka kaže, društvenu igru koja čeka na završetak dizajna kako bi mogla da se testira na konvencijama, da, ili da se organizuju veće playtesting sesije i promocije. Međutim, sumnjamo da ćemo moći to da radimo efikasno zbog pandemije. Zbog toga imamo dva pitanja. Prvo, razmišljamo da li ima smisla da preusmerimo projekat na virtualnu verziju, te da iste igre za Android ili tablet top simulator. Da li mislite da tako nešto ima šansa za uspeh i da li ima potencijala za uspešnu Kickstarter kampanju? Drugo, pošto su nam te najefikasnije metode promocije angažmana sa zajednicom nedostupne zbog COVID-a, koji pristup ih nam savjetovali kao najbolji za izgradnju zajednice pred kampanju? Ti se, Luka, već spremio dok sam ja čitao i odgovarao. Pa ja čitam sve vreme. Mislim, to što je COVID zaustavio mogućnost da sedimo i da testiramo igru u istoj prostoriji, nije zaustavilo crowdfunding društvenih igara. Niti ti projekti, niti je zaustavilo video igre, nezavisno od toga što se video igre ne testiraju i ne predstavljaju ljudima na isti način kao i društvene igre, sednete u klub pa sad svi igrate igru. Mislim da to ne treba da vas brine niti da vas obeshrabri i nisu gaming konvencije, playtesting večeri i slično jedini način da vi gradite zajednicu. Zapravo, kad gledate i čitate savete ili čak i savete Kickstartera na tu temu, to će biti samo jedan od načina da dođete do vaše zajednice. Čuli ste gomilu zemalja u kojima se Predragove igre igraju. Ja čisto sumnjam da je u bilo kojoj od tih zemalja bilo playtesting večeri pre lansiranja kampanje. Znači nema, to možda u jednoj, dve, eventualno ako ponesete negde novu igru, ali verovatno ni to. Tako da mislim da to ne treba, da ne treba sad da menjate da se sad prebacujete na video. Mislim, možete, super. Ako imate resursa, znanja, iskustva ili možete da imate kampanju za obe, još bolje. Ali zapravo ono što se do sada pokazalo kao jedini problem koji je COVID zapravo izazvao, to je shipping, odnosno slanje nagrada. Dakle, ništa u samoj proizvodnji igara, kad su u pitanju crowdfunding kampanje, ni na što se autori nisu toliko žalili koliko na slanje koje je bilo usporeno ili čak onemogućeno zbog COVID-a. To je s druge strane, mislim, zanimljive su te statistike za prvu polovinu ove godine. Dakle, malo manje je kampanja pokrenuto nego prošle godine u prvoj polovini, a skupljeno je više novca. Tako da i uspešnost je opala za 4%, ali je skupljeno dosta više novca, što znači da zapravo kao za razliku sve industrije su pogođene pandemijom. Znači sve one kategorije koje možete da crowdfundujete jesu trpele, ali niko nije. Znači, gaming je do te mere ostao, znači, taj potres je toliko zanemarljiv da kao jednostavno je neko koji je autor kampanje samo ima malo više vremena je morao da troši na komunikaciju s bekerima i objašnjavanja i dokle se stiglo, dokle ovo, dokle ono, ali mislim, Predrag vam je rekao malo pre, dakle, ako vi iskreno kažete ljudima, mislim, to je ono što bekeri cene,
a to je kao imamo problem sa ovim, imamo problem u proizvodnji, tu nema problema. Mislim, možete da odete stvarno, ne sad što je Predrag tu, mislim, znaju ljudi, ja stalno pričam o njegovim kampanjama, kad vi vidite da vama neko, ne znam, vašu prvu kampanju 2 godine kasnije kaže, a gde je moja igra? A igra se 7. put zaglavila, verovatno na nekom brodu ili u nekom magazinu, vi kažete, tu je, sad ćemo da rešimo i onda rešite. I to, nemate nikakve negativne reperkusije, jer jednostavno ljudi koji su bekeri su svesni da nisu ušli u prodavnicu da kupe igru, nego da su došli da kupe nešto što će možda da im stigne kasnije, gde će bude problema u proizvodnji. Pogotovo gameri kao konzumeri razumevanja za odlaganje, ako može jedan Cyberpunk da se čeka. Sad sam teo da kažem, znači ja sam juče video da je neko imao mini nervni slom na nekoj gaming grupi na Facebooku, jer je Cyberpunk objavio da opet kasni. I kao oni su eksplodirali ljudi, ono kao dobro koliko puta, kao. Tako da ako dobro to komunicirate, vama niko to neće zameriti i mislim da imate način da, mislim kao digitalni je svet oko nas, možete vi jako dobro da svoju igru predstavite i bez da je ljudi imaju u rukama i da probaju kako izgleda njeno igranje. Vraćamo se na ono što je Predrag rekao, loš proizvod, neće ga izvući crowdfunding kampanja, ako je igra dobra, nemate brigu. Ma čak i to testiranje koje je sporno zato što je u pitanju fizička igra ili neki tabletop, sad ne znam šta je. Na primjeru ovog tima koji smo spominjali ranije, koji razvija kartašku igru, oni su se isto snalaze kako mogu, bitan im je feedback, pa su napravili nekoliko dekova koje šalju ljudima i oni mogu da streamuju svoje sesije, mogu da ih snimaju, snalaze se nekako, može da se sakupi feedback, malo je komplikovanije, ali može. Da, kad smo već kod toga, Adrian ima pitanje, šta mislimo o Patreonu? Za igre ništa sjajno. Patreon je za one koji su kreatori sadržaja, dakle u pitanju je platforma koja funkcioniše tako što vi ne dajete jednokratnu donaciju, pledge, novac, kao na Kickstarteru ili Indiegogo ili Reward platformama, nego što iznos koji vi izdvojite za autora kampanje na Patreonu, on se obnavlja na mesec dana. Ja nisam siguran da li je neko, na primjer, krenuo da razvija igru pa je stavio na Patreon, pa je rekao na svakih 1000 evra koje skupim na mesečnom nivou objavit ćemo novi nivo, na primjer. Imamo mi članove koji imaju Patreon naloge, ali oni služe isključivo za gotove proizvode. Znači, neko ko je već igrač, pa im dajte dodatne sadržaje. To već ima smisla kao neki subscription model ili za neke mini DLC-eve, za neke ekstra sadržaje koji dobiješ. To gdje kodirate sa web shop na svom sajtu, pa da mi je lakše da platite. A baš za funding to nisam čula. Ali da pokrenete, ne znam, ako imate video igru koju hoćete da lansirate, pa kroz Patreon, to malo teže. Ako ste, ne znam, artist, pa hoćete tu da, na primjer, svoje ilustracije pravite, to možda može da bude opcija. Ako svaki član tima ima svoj lični Patreon, pa onda skupi. Pa da, ali za samu igru, to mesečno obnovljive donacije, nisam siguran, između ostalog postoji jedna opasnost, a to je opet dolazimo do pitanja planiranja biznisa i toga kao da pravimo igru, da li prodajemo igru, bavimo se administracijom. Mislim, na Patreonu donacije jedan mesec mogu da padnu, drugi mogu da rastu i onda kad dođete u situaciju gde ste radili na razvoju vaše igre ili angažovali ljude da vam pomognu na razvoju sa 1000 evra mesečno, onda odjednom stiže mesec sa 300 evra, onda imate problem. Da, ja bih u stvari želeo da se nadovežem, a to nisam rekao na početku, odnosno nisam ni pomenuo. Mi smo u ovom segmentu danas i Meetupu zapravo svoj fokus stavili na nagradni crowdfunding. I nešto što je inicijalno prikupljanje sredstava za realizaciju i sprovođenje nečega što je ideja u gaming industriji. U ovom slučaju baš je interesantno što je došlo pitanje vezano za Patreon, jer zapravo Patreon ima potpuno jednu drugačiju funkciju, a to je da novac za pokretanje igre skupiti na Patreonu nećete, ali u smislu da imate maintenance onoga što je već postojeno, kao što je Kristina rekla, da onda Patreon može da radi. Nadam se, Adrian, da smo odgovorili na vaše pitanje. Ako nismo, žalite se. I SGS čekao davno, još od 4.25, da odgovorimo na pitanje. Imaju ideje za pisu igricu koja je iz mehaničkog ugla, bilo koje igre ne postoji. Ideja je odlična, istestirana, imaju 3D modele, ali ne i potreban kvalitet animacija. I sad, koliko sam kvalitet ideje može da izvuče kampanju bez obzira na kvalitet
animacija, odnosno screenshotovi i tako dalje. Naracija, eksplikacija onoga što jeste pre nego što uđu zapravo, pre nego što finansiraju taj deo realizacije. Sad sam ja vaše pitanje malo nadogradio, ali tu je... Dosta, evo ja ću kao backer da kažem da ne bih nikad uložila u igru za koju ne znam kako će mi izgledati. To je pola igre. Luka može sad profesionalno mišljenje da kaže. Vi imate neke kampanje koje vidite, kad vidite kampanju, to je ono što kaže Predrag, mislim, meni da neko da te materijale za tu neku kampanju, ja bih rekao šta je ovo ljudi, kao ovo 100 dinara neće da skupi, a ne 50.000 evra, a onda se tu vidi, ne znam, moje nepoznavanje određenog dela gaming zajednice koja voli te neke stvari i vi vidite da se ljudi uhvate samo za ideju i ta kampanja razvali, ali s druge strane, da, ljudima je važno da vide kako će da izgleda igra i neće je bekovati ako nisu sigurni šta je to, naročito kada je u pitanju video igra i mislim da zapravo ja nisam ni vidio ni jednu kvalitetnu crowdfunding kampanju za video igre koja nije bila prilično, da vama bude prilično jasno šta je to što dobijate, da vama bude jasna priča igre, dramaturgija, da vama grafika, animacija budu lepo predstavljene, zapravo naprotiv. Mislim, viđali smo neuspešne kampanje iz Srbije koje su bile tako, jednostavno nedovršene. Stvarno daleko od toga da treba da se očekuje neki finalni oblik te animacije. Tako da mislim da je neki proof of concept sasvim dovoljan, a to je možda lakše naći, lako ćete naći osobu, ja se nadam, koja može, evo i mi ćemo da možemo pomognemo u tome, koja će da uradi neki draft animacija pa da bar ima nešto. Bila je jedna kampanja, meni je sad žao, nije kao da neću da reklamiram, ne mogu sad ih zove studio, mislim da iz Novog Sada, jednostavno toliki broj crowdfunding kampanja mi prođe kroz ruke i kompjuter da ne mogu više popamtim ko je čija uvek. Oni su, mislim, u februaru imali neuspešnu crowdfunding kampanju, postavili su cilj od nekih $30.000, ja mislim, i skupili su 27.000 i pukli. I oni su odmah rekli, oni su 10 dana pred kraj kampanje, bilo im jasno i rekli su mi smo pukli, idemo u novu i oni su, mislim, u septembru ušli u novu, spustili su ciljani iznos na nekih 17.000, skupili 20 i nešto. I sad kao da, oni jesu naučili kako se postavlja ciljani iznos, ali nisu smanjili ciljani iznos da bi uzeli pare, nego su smanjili ciljani iznos zato što je njihova ključna poruka pri kraju prve kampanje bila mi sada idemo nazad u studio. Kod njih je konkretno, ja mislim, bio rad na vizualnim elementima, mi ćemo dalje da radimo na nivoima, na grafici, na environmentu, na svemu živom i kada to završimo idemo u drugu kampanju. Tačno nekako kad ti vidiš njihovu kampanju vidiš da je ta razlika koštala negde otprilike taj iznos koji im je trebao, oni su radili i kampanja je uspela. Tako da to je ono što smo rekli već, što je Dušan malo pre rekao, nemojte da idete u kampanju ako niste spremni za kampanju. To, crowdfunding neće raditi nikada na foricu. Znači, to zajednica prepoznaje. Da, što je deo naše kulture zapravo. Pogotovo ako ste uspeli da smislite u PC igri nešto što niko do sad nije uradio, sve su šanse da će to da se promeni brzo. Da, to su te neke stvari koje bi zapravo želeli da vam podvučemo sad, u stvari ja bi mislim da je to važno, interesantno, jedno je strpljenje, pored te strategije, definisanje i stvarno poznavanje toga što imate. Taj claim, sad bih iskoristio kad neko kaže ovo je baš onako jedinstveno i niko to nema, to je onako uvek malo sumnjiva tvrdnja, prosto 2020. 2021. već smo se od druge dekade 21. veka rastali, zamislite, kakvo čudo, i malo što je ostalo da baš nigde niko nema. To je onako interesantna situacija. Bolje krenuti malim koracima i razmišljati o tome da je to što zapravo imate interesantno i donosi neki kvalitet, bez obzira na to da li to neko već ima ili nema. A onda iz te neke pozicije razmišljati dalje. Druga stvar, kao što sam pomenuo, je strpljenje, a to je da svaka kampanja zahteva zapravo budete strpljivi i da prolazite nazad svaki korak pojedinačno ili ipak negde tražite novac. Ja sam razmišljao i razgovarali smo s nekim kreatorima kampanja, ne iz gaming industrije, nego neke koje mi vodimo iz drugih segmenata. I da je jako interesantno razmišljati sa ti pozicije kako i za šta je potreban trud u traženju novca.
vi možete da nađete, za razliku od crowdfunding kampanje, možete da nađete kraći put, da se pozabavite traženjem investitora koji će vam pokriti troškove kreiranja vašeg proizvoda ili vaše igre i za uzvrat mu ostaviti nešto što je deo u vlasništvu ili podeliti deo profita kasnije i da sav trud udržite zapravo u prodaju ideje, jel? A ne da tražite od pojedinačnih da kažem bekera koji će dati svoj novac zato što veruju da će to biti dobar proizvod na kraju u kome oni žele zapravo da uživaju. Ili druga stvar je dodati u banku i da podignete kredit i da isto ovoliko vremena potrošite popunjavajući papire i sve ostale, kažete dobar dan, evo krvna slika, evo baba drugo koleno i to sve zajedno, pa kao kako prođe. Ono što je velika prednost u kreiranju crowdfunding kampanje je što vi ne samo dobijate sredstva da biste pokrenuli svoju igru ili realizovali svoj proizvod, već vi kreirate potrošače paralelno u istom trenutku koji, ukoliko su zadovoljni onim što ste uradili i za šta su investirali određene manje sume novca, zapravo služe kao sredstvo promocije za vas nadalje. U svojoj zajednici, među svojim prijateljima, rodbinom, drugarima, u nekim drugim okolnostima i to je ono što je fantastična pozicija kada su crowdfunding kampanje u pitanju i to je nešto što je onako realan benefit, ne samo financijski, već i u nekom... Oni postaju ambasadori, da. Apsolutno, svaki beker zapravo postaje ambasador za ono što je uložio svoj novac. Mi smo se... Dodam samo, znači ti ima ovo kad si sad rekao neko može da nađe investitora, neko uzme kredit, ima jedna treća opcija koju smo sada imali slučaj tima baš iz gaming industrije, dakle oni jesu tražili investiciju, ali zašto su oni koristili investiciju? Oni su koristili, to jest koristit će investiciju, dobili su je da oni ne moraju da rade ništa drugo osim pripreme crowdfunding kampanje. Znači, njima, kao oni igru imaju, oni sve su rešili kako će da urade, njima ne treba novac za štampu, njima ne treba novac za dizajn, njima treba novac da se posvete pripremi crowdfunding kampanje i da lansiraju crowdfunding kampanju i to je to. Znači, to isto jeste jedna od opcija, mislim. Ili zovite Predraga. Mi smo ovaj današnji meetup priveli srećnu kraju. Vidim da nema više pitanja, ali ima dosta vas koji su ostali sa nama do kraja i mi vam se svi onako iskreno zahvaljujemo. Nadam se da ste dobili neke odgovore na neka pitanja, da smo otvorili neke teme danas koje su interesantne. Podsjetit ću vas da na crowdfunding.rs platforma na kojoj imate bukvalno sve informacije koje vas zanimaju. Mi ćemo našu saradnju kao Brodoto agencija i Serbian Gaming Association zapravo nastaviti ovaj naš prvi zajednički projektić koji se nadam da je prošao okej. I da ćemo moći da nastavimo dalje da radimo na popularizaciji crowdfundinga i na edukaciji i na podršci kroz kampanje tokom sledeće godine. Da. Gospodine Lazoviću, hvala vam što ste bili s nama. Kristina, hvala što si se uključila onako bez najave i bez neke pripreme da nam pomogneš tu. Hvala Novoj Iskri što nas je primila u ovaj super prostor, da nije baš da svako razgovara sa svog radnog stola. Iznad svega hvala Srpsko-nemačkoj inicijativi za održivi rast i zapošljavanje što nam je omogućilo da ovo realizujemo na ovaj način. Luka, hvala tebi, hvala meni, da nema vas ne bi bilo ni nas, a da nema nas ne bi bilo ničega. Doviđenja svima, do sledeće prilike. Pratite crowdfunding, subscribe na newsletter, naše društvene mreže, na Facebooku imamo objave 3-4 puta nedeljno, vrlo korisne. Doviđenja.